Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Ja vam mile. Pre nego što krenem, što predstavim gosta, prvo da se zahvalim Admiral Betu na podršci i saradnji u narednih godinu dana. Imate još i možete zapratiti YouTube kanal što je poželjno i ove platforme od Instagrama, TikToka, Facebooka, Twittera. Naravno, tu smo i na audio platformama, možete da nas slušate. A danas imam čast i zadovoljstvo da predstavim svog, ali kažemo, kolegu, saigrača iz nekih lepih vremena. Mogu slobodno reći najbolji košarkač među rvačima i najbolji rvač među košarkašima. Poslednji zlatni evropski prvak je sa nama u studiju. Veso, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Mile, bolje te našao. Želim da pozdravim i tebe i sve gledaoce, slušaoce tvoje emisije. Hvala na izdvojenom vremenu. Sad si posle treninga, sad ćemo malo da predahnemo. Kako teku pripreme za novu sezonu? Što se tiče priprema, ide onako po planu, sve mlad je tim, momci su na prelazu, većina njih na prelazu iz, su juniori, na prelazu iz juniora i seniora, tako da treba dosta strpljenja, dosta priče, dosta rada i sigurno da očekujemo jednu dobru sezonu. Ima dosta talenta, jako dobrih igrača koji će biti budućnost i svetske i evropske i naše košarke. Samo da napomenemo, ko ne zna, u pitanju je OKK Beograd, je li tako, sa Vuletom Avdalovićem na čelu? Tako je, Vule Avdalović je preuzeo ove godine OKK Beograd. Prije toga je bio Vanjan Budimić sa jednom jako uspešnom sezonom, gde smo pet igrača su otišli u tom žargonu, da kažem, u Megu. Vule je došao, prva godina, to jako dobro izgleda i nadam se da će biti jedan od boljih trenera naših, iz te naše generacije. S obzirom da se dugo poznajete, kapiram da je saradnja za sad fantastična. Pa uvijek bili smo i u Partizanu, tu smo se i, da kažem, upoznali. Posle toga, tokom karijere bili smo i družili se i provodili vrijeme zajedno, tako da se znamo i onako jedan smo lep tandem za sada i nadam se da će to da proizvrkuje dobrim rezultatima. A reci mi, kako si ti u KLS-u? Ovo je treća sezona? Ne, druga sezona. Druga sezona. Kako vidiš ti u KLS-u ligu? Ili ima tu talentovane dece? Pošto nosto pričamo da nema, da nije više to kao što je nekad bila. Pa ima uvijek ta liga, mislim da je najviše znači i tim mladim igračima koji su dio OKK Beograd, odnosno Megin je neka saradnja, tako da njima najviše znači jer je liga puna jako iskusnih igrača, koliko god neko mislio da je na nekom manjem nivou, stvarno je za te igrače jako u smislu razvoja potrebna. Oni u tom periodu te lige imaju 30 utakmica gdje gostuju na jako teškim gostovanjima poznatim u našoj zemlji kao teška. Mada ima manje publike, ali opet je onako, timovi su ti koji jesu. I posle tih 30 utakmica sigurno da imaju ogromno iskustvo i vidi se veliki napredak što se tiče njih. Ne znam, kad smo se skupili u augustu prošle godine na kraju KLS-a, to su sasvim drugi igrači sa više iskustva, spremni za neki dalji razvoj i napredak. A reci mi, kad kažeš ti vrući tereni, šta se danas smatra vrućim terenom u KLS-u? Pa koliko toliko i Kraljevo i Užice i za mene i Leskovac i sva ta nekadašnje veliki centar košarkaški su sigurno, ne kažem da su pune hale, ali sigurno ima tu dođe ljudi, pogleda, ima i pritiska, onda drugi ambijent, samim ti što ideš 3-4 sata autobusom na drugi dio zemlje, tako da sve su to sitnice koje su jako bitne u njihovom razvoju. Pretpostavljam da je daleko od onih atmosfera kad smo pre igrali, da su pune hale i da ima onako, da zna da bude baš vređanja ko što je bilo u nekim od tih
mesta koje si nabrojao? Pa mi smo prošli ta vatrena kaštenja, da kažeš, kad su hale bile pune, ali mislim da bi dan danas više posete bilo da nije vrijeme interneta i to. I tad da je bio internet, ne znam koliko bi bile pune i ne znam više kanala i prenosa i da li je to razlog ili je nešto drugo, ja ne znam, ali u obzir treba uzeti sve te stvari. Sigurno da smo mi prošli čak i onoj staroj Jugoslaviji, ja znam priču poput Zadra, ne znam, Splita, tih teških terena širom stare Jugoslavije, pa mi, kad je se desio rat i raspad, onda, ne znam, Kraljevo, Čačak, Užice, sve su to bile lepa mesta za igranje i kad to prođeš, onda svugdje u svijetu je lakše igrati i lakše se navići. Tačno, ne znam koja je priča. Pa to je sve bilo, ja mislim, za Jokića, kad je bila ona frka sa Majamijem i onaj doček u Majamiju, kao pitali ga kako je, ne znam, kako je u Srbiji, kao ovo je banja ovdje. Pa to. Mada sam ja prošao i, zaboravio sam reći, ne znam, Nikšić, Bijelo polje sa Cetinje. Vojvodinom, Cetinje, sve to, Podgoricu koja je dan danas temperamentna i sve smo to prolazili i mislim da mi je to jedna velika i životna škola, ne samo što se tiče profesije i karijere, ali životna jedna škola da sve posle toga je mnogo bilo lakše. Vidi, sad kad smo spomenuli Cetinje, sećam se, da, mislim da si bio sa nama kad smo bežali u onaj tamo što pre pa, u tunel, svako, da. Pa to je poznato. Ali bilo, pazi, da. To je koliko se ja sećam priče sad, ispravim ako grešim, tu utakmicu mi smo došli tamo kao favoriti, šta već, i na kraju se ispostavilo da je celo Cetinje igralo kladionicu, da nećemo pobediti više od lupam 13 razlike. I sećaš da je Zore položio... Mislim da ja nisam tad bio, ali... Je to bila sezona posle, ne mogu... To je bila sezona posle, jer generalno, vidi, s ovog aspekta, ni jedno to gostovanje nije bilo opasno po život. I to je samo bila predstava za onako neko plašenje i svega toga. I nikad nije ispao neki, hvala Bogu, neki veći problem iz tih ajde da kažem predstava tadašnjih, koje su onako jako bitne bile. Ja sam prošao i sad se sećam i Peć, igrao sam sa, kao kadet junior sam išao sa Vojvodinom i kad je bila druga liga, tad i Peć i Jugotes, Bijelo polje, tu uđeš u salu, u jakni, Peć, u jakni sam sedio perjano i zaledi se voda, znači da, to je bilo. Da, neko je pričao, ko je bio, neko je pričao, u Partizanu je igrao dole, ko je bio iz Partizana ovdje? Ali da li Dragutinović? Ljuba ili neko. Ljubo, znači nešto je bilo tako isto da... Varda, ne mogu sad nije sjetiti, da. Ali čekaj da završi samo ovo za Cetinje, uglavnom. Ali sad ako je bilo da je 13 razlike ta granica koju su oni svi igrali, i bukvalno mi smo vodili kulturu, nikakvih tenzija, nije bilo ništa, svi super, i ono mi damo koš, oni malo te ne aplaudiraju. I sećam se, presečena je lopta i, znaš, Zorjevo te, ono njegovo u napadu, sam, neko mu je bacio, ide na polaganje i ovi ustaju iz Cetinja s klupe, ne, i Zore lagano, dva poena, kad su krenuli danas jure, beži u slačionicu. Pa to je tako, a ona na ulazu te čekao na jedan, znaš, ne znam kako se zvao da direktor čeka i vređe i nema šta da ti ne kaže. Ali opet kažem, ne pričam ovom u lošem kontekstu, nego stvarno je to dio predstave u kojoj smo mi samo očvrsnuli. Pa to je to, bukvalno oni predstavljaju ti da je to, ajde, kao, znaš, strah, nezgodno je, ali u fazonu prođeš sve to što ti kažeš, završi se sve kako treba, tako, ne bude nikakvih daljih. Nije ništa u lošem kontekstu, samo da je to bilo tako, da nam je to mnogo, po meni, i u karijeri i u životu značilo tako da sve u pozitivnom. kako se zove, odakle odluka za trenerski poziv? Završio sam u Belgiji karijeru i vratio sam se i na poziv Dejana Milovića i Miška sam došao u Megu i bio u stručnom štabu u Megi. Mislim da je to jedan jako dobar, čak najbolji možda koncept koji je ovdje se pojavio u zadnje vrijeme, što i rezultati govore. Ne, tu šta ja da nešto
govori nešto što nije. Sve se to radi onako sa temeljno sa velikim analizama, sa jasnim idejama, sa svim nečim što čime na nekom vrhunskom nivou. Tako da mi se to svidjelo i generalno u životu sam, volim da nešto stvaram, da nešto se svaki dan nešto da napraviš novo, a to je jedan posao koji ti to omogućava onako u širokom spektru, pogotovo u Megi. Jesi imao plan u toku karijere da će se baviti time ili je to... Nisam nikad razmišljao. Generalno mi smo i vaspitani da nikad neku odluku trenerovu možeš da razmišljaš da li je dobra ili loša, ili da neku sumnju budiš. To znači šta ti je trener rekao, to je bila svetinja. Tako sam i do zadnjeg dana radio, igrao sam do 37. godine košarku. Tako sam i ponašao se, znači da je trener ono, nikad kad posle utakmice nisam došao da razmišljam trenerove odluke, uvijek sam razmišljao šta sam ja mnogo mogao bolje ili šta sam i dobro uradio, šta sam loše, i tako analizu sam radio uvijek samog i isključivo sebe. Imaš li ambicije da budeš prvi trener? Pa, kada da ide ovako nešto u životu što sam planirao, sve nekako nije bilo tako, bilo je drugačije. Tu sam, vrijeme će pokazati, situacije i u trenerskom poslu i u svemu su se onako otvaraju u nekim sekundama, i nešto što ne nadaš, što se ne nadaš, tako da generalno imam neku želju, pa vidit ćemo. A reci mi sada, ovde dosta su, ajde kažemo, velika je razlika između tebe i tih klinaca koje trenirate. Kako podnosiš, to jest kako reaguješ kad te iznerviraju, kad te izbace iz takta? Jedino što je što me baš izbaci iz takta je kad ne dođe 100% na trening. Znaš, pričamo kao pred sezonu, svi smo fokusirani, svi želimo, svi ćemo, znaš, onaj sastanak pre, svi smo mi fokusirani, svi želimo zajedno, sve. I onda počneš da dolaziš na trening sa nekim na 50, na 40% svojih mogućnosti. To me najviše onako, ne radi mene, nego to radi kontar sebe. Jer kad treniraš na tom nivou, na 40-50%, sigurno ne možeš, 99% njih ne može da iznese utakmicu na 100% nivou. I onako nekako njihov taj nezalaganje me više pogađa nego bilo koja greška. Sve to, mi smo bili 10 puta ili možda 100 puta gori nego oni. Tako da uvijek rećem kakav sam ja bio, pa onda poredim tako da su to divna djeca kakvi smo mi bili. Znači, kakav si ti bio sad kad, ajde da se vratim u detinjstvo, kakav si ti bio? Pa, ne znam. Bili smo svi, pogotovo To tvoje odrastanje u Sarajevu, to, kako je to izgledalo u tom momentu? Pa sve onako lepo jedno, ali kratko detinjstvo. Znaš, sve to što se desilo i na prostorima bivše Jugoslavije i evo na nas koji smo odrastali u tome, ostavili jako velike posljedice, i jedan dio, da kažem, života onako ubrzan, i što u neku ruku dobro, ali opet i falite taj dio života. Da bi se sklonio s ulice, otišao sam na Rvanje, gdje mi je brat rođeni bio Rvač, i svidjelo mi se to. Išli smo, lepa atmosfera bila, pogotovo u tim borilačkim sportovima individualnim, mnogo se to razlikuje od drugih sportova, tako da druženje, prijateljstvo, putovanja za, često smo išli za Zagreb na prvenstva, pa ta, ne znam, prva neka medalja, pa ne prespava na noć u Zagrebu u hotelu, jer smo rvali subotu po grupama, i nedelje je samo polufinale i samo finale za prvo i za treće mjesto. I kad sam prvi put došao, prvo takmičenje su me izlupali, nisam bio 15 sekundi po grupama, već bio sam tu i zadnji, ali već drugo sam nekako neočekivano, jer sam trenirao tamo u tom rvačkom klubu Željezničara sa mnogo starijim, bio sam među najmlađim. Ja mislim da je posle toga
bilo najmlađi 74. ili 3. godište, pa sam se pa su mu jedno vrijeme i švercovali za starije, to je prvi put da za Boga da izlesevi za starije, rvo sam neko isto juniorsko, ali u ne sećam se više gdje, u Hrvatskoj negdje bilo, tako da su me sa 77. na 73. Prošvercovali da rvim i bilo jedno veliko iskustvo, ali prva ta finale kad im neprespavana noć, sećam se sam u sobi i sutra rvim finale i ja ne mogu, prvo mi se spava pa se probudim, pa u hotelu Espanada, mislim da je u Zagrebu, pa onda to finale, pa ta prva medalja, pa dolazak kući, sve to onako. Tiko svoj jesi, je li tako? Da, bio prvak i od tada sam bio. To je, kako je bilo, to ide već? Mislim da je prva medalja bila u 46 ili 48 kilograma. To ide tako, po kilaži, ne? Po kilaži i po godinama. Aha. Pa sam onda bio ovde u Beogradu, treći, pa sam još jednom bio prvak stare Jugoslavije za te, staroj Jugoslaviji, u ne znam, prva medalja u Sesvetama, druga je bila u kutiji šibica, tek se tad otvorila, tako da ta druga kad sam osvojio, kad sam bio prvak, već sam 6 mjeseci trenirao košarku i onda me trener zvao, ne znam ni kako smo to izveli da niko ne sazna, nije bilo vjerovatno nije bilo propraćeno. I onda sam, možda sam došao u petak, mislim, na trening već smo uveče išli vozom za Zagreb, ujutru merenje, gladovanje, to je jedno životno iskustvo gdje ti otreniraš u petak uveče, zadnji obrok ti je ručak, petak uveče otreniraš, odemo kući, spakujemo se u voz i do ujutru, ne znam, 9-10 ne jedeš ništa. Ako gađaš kilažu, znaš, jer se obično gubi, koliko se sećam, mislim da ne griješim, u vozu se gubi 1 kilogram ako kaliraš u vozu. Mi smo celu noć putovali kušat kolima. I onda dođeš... Zašto voziš? Šta je pojenta s vozom? Pa ne znam, verovatno znaš, u nekom tom truckanju, ne znam, uglavnom je bilo, sad da li je to istina ili nije, kilogram sigurno gubiš, kaliraš u vozu. I onda dođeš, pa to je glad, Bože sačuvaj. I onda dođeš, izmjeriš se, i na primjer 9:30, i onda se tako najedeš, a u 12 počinju ove, kako se zove, borbe. Pa to je borba sa samim sobom, sa svim. I imaš sigurno 4-5 borbi do jedno, 12 do 5 popodne. Znaš, i to ne jedna za redom, nego odrveš, pa onda pauza, tu si po sali, pa onda ide sledeće i po grupama kako ideš, tako i rveš. Čekaj, to je, ajde, gledam sad boks i čuda MMA, šta se nema, to je, bukvalno njih donesu na vagu, ih stave, pošto i verovatno to je to da je u kilaži, pa moraju da izgube. Nemaju snage do vage da dođu, čovječ. Pa, to je to, pretpostavljam, ja samo ovaj neki veći nivo izgladnjavanja. Pa mi smo, mislim da je tad bilo da se ne poklapamo po kilažama, da ne pravimo jedne drugima konkurenciju, znaš. Pa smo se onda tako nekako i kilaže pravili, tako da je to jedan... Čekaj, ti si 6 mjeseci trenirao košarku, nisi išao na rvanje? Nisam, i onda sam došao, samo petak pred jedan trening i otišao sam na to prvenstvo. I osvojio medalj? Ma gdje sam, dobro, tad sam i malo veći i nekako sam verovatno fizički prije, nisam toliko baš dobar bio da fizički sam bio jači od svih tih. Znači, tih u grupi 5 borbi, ne znam da li je trajalo 30 sekundi, ali bukvalno. Gdje sam stvarno se prepao, znaš, ono, ne, nisi, 6 mjeseci ne radiš to, ali trenirao sam ja dugo. Tehnika ostaje, da. Ali, sećam se, izašao sam prvi meč, ovog prozivaju prvi put, znaš, ono, da izaći, njega nema, drugi put. A ja kao sad sam slušao ti stari rvača, da dobri rvači izlaze na treći poziv, znaš. Ja rekom, ko će sad da se pojavi, čoveče? Nije mi sve jedno bilo. Pojavljaju se jedva je ogradu preskočio, rekao, i tako da. To po grupama sam bio, ne znam, ali bukvalno 30 sekundi. Čekaj, omratiš ga odmah i ća? Pa ništa, samo ga gurnim, baš sam bio dominantan fizički, vjerovatno sam i sazrijevo brže nego. Čekaj, izvini što prekidam, to ima neki onih grčko-rimski. Da, ja sam grčko-rimski, ima i slobodni, kod nas je
tada uvijek bio u staroj Jugoslaviji bio i slobodni stil, ali je pretežno kod nas grčko-rimski. To je ono kad legneš dole pa kreneš. To je do pojasa možeš, a u slobodnom stilu možeš i od pojasa na dole i noge da hvataš i koristiš, i tako da je mislim jedan od težih sportova bio slobodni stil, tako da je neka, ajde kažem, bez udaranja u glavu preteče neka MMA ili već čega. Ja vidiš sad, imam i dalje prijatelja gore na Olimpu, koji je držao Olimp, Rvački klub, verovatno možda i znaš, i on mi je rekao da sad će slagati u kojim svim zemljama, ali tipa Hrvatska, Francuska i ne znam koje još zemlje, njima je rvanje u školskom programu. Kao nešto što detetu da taj moment reakcije u sekundi. Pa rvanje je generalno baza možda svih sportova, jer tu je mnogo bitna i snažna izdržljivost i eksplozivnost i uvučena i gimnastika i manje više svi su ti bazični sportovi u rvanju, tako da dosta mi je pomoglo u karijeri, jer u rvanju koliko trebaš da budeš snažan, toliko trebaš i da znaš koristiš snagu protivnika. Tako je, to mi je i on rekao, bukvalno koristiš njegovu tu inerciju i na njegov pokret ga ti lomiš. Da, malo ideš napred, guraš, pa ga pustiš, pa čekaš njegovu reakciju, pa u tom momentu gdje je kontra sila, gdje ti njemu možeš, sve imaš na svaki potez, imaš kontru, kako da uzvratiš, tako da, ali to su sve, ne znam, u košarci moraš odluku danas da donosiš 0,3 sekunde, a ovo je 0,1, mislim i manje, znaš, to je neki moment gde ti njega, samo taj, ajde da kažem, promil sekunde ga je, tako gdje je, on je ranjiv tu ga i lomiš. Bukvalno ga vataš da na njegovu ravnotežu da ga... Pa tako je, na njegovu silu da kažem, koja je krenula s tobom, da iskoristiš u svoju, preusmiriš da bude u svoju korist. To je, vidiš, a bio sam oduševio kad mi on pričao, nisam imao pojma, znam da si bio rvač, sve to nisam znao uopšte ništa i onda nešto sam s njim malo trenirao. Generalno, kogod malo dođe na rvanje, pa mu neko nešto objasni, niko nije, svaki ostao u rvanju bar da gleda i da, jer je jako zanimljiv sport i onako meni je baš ostao u sećanju i samim tim što sam prvi prijatelj i danas imam prijateljstvo, da kažeš, u rvanju, iz rvanja i sve, i ratovi, bili, sve je prošlo, ali to prijateljstvo iz tih dana i ostalo. Pa baš mi on kaže, bukvalno kaže, uzmi, stavi kimono na rame, gde god odeš u svetu, pokucaj na vrata, svi će ti reći izvoli. Pa to je judo, a mi smo onako, što kaže, možda je mislio na uši, da su uši malo puknute, to se rvačima najviše desi. Ne, ono hoće kaže da su ono, toliko su ta zajednica jaka, gde god u svetu se pojaviš, ja sam taj, izvoli, dobrodošao, ajde. Da, sigurno, je to... Ti borilački sportovi, prvo nikad nije prije novca bilo toliko i onda je tu se pravili stvarna prijateljstva. Znaš, tu je, niko nije tu bio, ne znam iz čega, znaš, uvijek je prvenstveno bilo druženje pa sve ostalo. Jasno. I kako ti sad odatle prelaziš na basket? Kako si Odlaskom mog trenera, zbog kojeg sam tu zavolio, on se oženio i počeo je da nije imao vremena za to. Počeli su neki drugi ljudi da dolaze tu onako malo i da kažem ulica je počela da se skuplja u toj u toj sali. Počelo i to je i predratno stanje bilo i sve, tu sam prvi put i oružje vidio ispod peškira i sve, i onda sam vidio da nije to moje sfere interesovanja i naravno tih godina je bila u ekspanziji košarka u ex-Jugoslaviji, od što ja pamtim, a bila i prije, znači od Jugoplastike, pa onda preuzeo Cibona Jugoplastika, pa je Partizan. Da kažem, taj od 80-ih, što sam ja mogao da pratim, je bila neka ekspanzija i otišao sam u školu košarke Bosne. Bosna je imala
tad jako lep koncept da u svakoj školi ima školu košarke, a onda je izvlačila iz svih generacija najbolji igrači i pravila jednu selekciju. Tako da sam krenuo u školu, došao pokucu, jer mogu da treniram, trenirao tu onako, zavolio taj sport i nekom selekciju sam došao do te selekcije od, ne znam, 77. 76. godište. Tako je. I onda je, trenirali smo i u jednom momentu se pravi generacija od 74., 5., 6. i 7. godišta, gdje su tu bili pokojni Haris, Dule Vukčević, Aleksandar Glintić, ja, bilo je tu još dosta talentovanih igrača i mislim da bi to jako dobro bila generacija, da se nije desilo to što se desilo, rat i sva ta dešavanja. Si imao neku na tim početcima neku maštu da si ono kao želim da budem kao ovaj ili... Pa nikako, mi smo ono, znaš, i šta se vidi, vidio si možda u novinama, nisi imao dostupnost nekih informacije se iz, kao i svi iz borilačkih sportova u to vrijeme, jedino nam je bio ikona, tad se pojavio Mike Tyson koji nije imao veze sa košarkom i ne znam, njegove prve frizure i iz novina sam isekao sliku još kod frizera da me ošliš ako Mike Tyson, ali Šišaj mi na Tyson. Da. I tako kad sam došao, kad me otac vidio, uveče nije mu bilo dobro, stvarno, dobro sam i prošao. Ali eto, to je neko bilo njegovo vrijeme kad se on pojavljivo i nikad nisam uopšte ni u Sarajevu razmišljao da ću da se bavim, nego bilo lepo druženje, trenirali smo, da, dobra, trening su bili nešto rano ujutru, pa sam, ne znam, išao uveče kasno, dolazim, onda živio sam na 17. spratu i posle, ne znam, 2 sata treninga došao sam kući i dođem i ne rade 2 lifta. Dosta puta se desilo da ne rade 2 lifta i onda s torbom na 17. sprat, tako da nikada prođu, znači sjećam se kad sam se pelju, svaki sprat je imao obeležje, nije mi dobro bilo, znači kako da prođe, tako da to je bilo kao iz ove, jel beše 7,5, jel ovaj visoko prizemlje sprat, tako je bilo, tako da nekako to je detinjstvo bilo lepo i stvarno, znaš, žalim što nije bilo duže. Koliko si imao godina tad kad je počeo rat? Pa 15, za 15 sam došao u Crnu Goru, odnosno nepunih 15, napunio sam onda u Crnoj Gori u selu kraj Pljevalja, napunio sam 15, tamo malo i trenirao i onda sam došao u Novi Sad, brat je otišao prvi, pa ja prekorovanje, pa ja onda sam došao, nikad nisam ni bio. Ne, on je otišao, pa sam ja sam sa nekim prijateljem došao. Da vozom opet. Vozom, da, naravno. I onda se tu gubi kilaža, to smo ustanovili. To mora viš, to mora posle da googlam. To je sudbina, znaš. Ne, pazi, to je bila priča trenerska, nisam ja to, jasno, znaš, i ovih Hrvača. Sad, da li je tako, a bilo je, stano je kilo se gubilo u tom odlasku u kušet kolima, išli smo uvijek spavaćim kolima. Više od stresa. Pa moguće. Ko zna. Čekaj, dolaziš u Novi Sad, ono, niko ništa ne zna, ti si došao da vidiš brata. Ja nikad nisam u Novom Sadu. Slušaj, ja sam trebao da dođem, nije bilo tad samo onaj ovih mobilnih, ne znam, telefona i svega toga. Ali fiksni, teško koga. Fiksni koje imao, znaš, i dole. Ja sam trebao da dođem u, ne znam, 10-11 uveče u Novi Sad, ali smo mi nešto sa tim prijateljem Beljevićem kojim sam krenuo u vozom, odnosno iz Pljevalja za Prijepolje, pa smo u Prijepolju čekali voz. Bio je pun kao oko, to nisam možu, kao u Mumbaju. Znači, ljudi su stajali kao tramvaj. I onda nismo, ja sam ušao na tamo, pošto sam imao iskustvo u vožnji vozom, ušao sam u poštanski, ali on nešto nije mogao, neke stvari je nosio i onda ja se solidarišem i izađem. I, na primjer, taj voz bio, ne znam, 11 ili tako i ostanemo za jedan. I ja dođem u Beograd s njim ovde, jedan noću, ne znam gde sam, i on me povede. Prvu noć sam prespavao u onom domu na
na dole na Tošinom bunaru, to je bio tek otvoren dom za studente, nekako me prošao u studenjaku su prespavao, ali je bio tad, ja mislim da je tek tad otvoren, pa to je bio hotel. To je bilo full, znaš. I onda se probudim i ovaj me drug odvede na željezničku stanicu i ja odem, znaš, tamo gde ja kasnim već malo te ne 12 sati. Brat, ne znam, nemam gdje da se javim. Da, zabrina se. Pa da, šta sam imao, 15 godina, imam sad decu, pa sad razmišljam u tim godinama, znaš, kad dođu da moraju sami ići negdje, znaš. Da. I onda smo se, ajde, igram slučaj, tamo nešto se on mene čekao, ja do hotela otišao, zvao njega na neki telefon, ništa, opet se vratim, sudbino vrati i sretnem njega na željezničku. I tako krenemo u Novom Sadu. I krenuo sam u NAP. Ja sam otišao u NAP prvo, jer mislio sam da nisam dovoljno dobar za Vojvodinu, znaš. I u NAP-u... Čekaj, kulturno otišao pokuca na vrata? Najnormalnije, jer mogu ja, oni kažu, mogu. Na betonu su trenirali. I mi prvi trening na betonu, oni meni odmah kažu, posle treninga može, ali su oni igrali neki tad play-out protiv Profi Kolora. Tako nešto je bilo i nisu mogli odmah čekati. Trebao sam čekam 70 dana, ali ja nemam gde da spavam. Znaš, daj mi da samo, da imam negdje da stani hranu, pa ovo nema veze, šta bude, bude. I onda odem u Vojvodinu, isto pokucam i imam sreću da se tu pravila neka nova generacija, Jovo Stanović, Peđa Kosanović, Daniel Pešut, sve su tu nekako, u pravi moment sam došao. I odmah su sutra ugovor, sve... I tu je bila jedno, dan danas sećam, ja potpisujem, mislim na 7 ili 8 godina ugovor, a u sebi kažem, da mi je negdje do 15-20 za stari hranu, samo ne da mi daju nešto para, samo stari hranu da ostanem u Novom Sadu, da se ne vraćam kao dijete na selu, da kažem. Reci, a zamisli sad ovako da dođe neko, daj mi samo stari hranu da... Pa mislim... Verovatno, ja mislim da ima i dan danas dece koja bi tako negdje, ali ajde, hvala Bogu da nisu to takve vremena. Tako to je, ona je bila baš užasna. S ovog aspekta, baš smo neka generacija koja smo proživjeli onako baš i teška vremena, ali nas je to očusnulo i u životu mislim da sad, kad god šta god da se desi, ne, hvala Bogu da za sada nije bilo težih od tih vremena. Reci mi, ostaješ tamo taj ugovor kog si rekao na 7-8 godina, šta već? Pa 7-8, ne znam, nije više kog sam potpisao, znaš. Skoro sam rekao, mislim da je bio, ne mogu svetim u Megis, baš me neko pitao od ovih stranaca, znaš, kako je to krenulo, ono, pa rekao, mislim da nam je bila stipendija marka i po na kraju. Ono je na papiru bilo verovatno više, sad ja ne mogu da se setim, ali je bila hiperinflacija i kad dođeš da podigneš i ako ne otrčiš, ja sećam sa Jovom Stanićem full sprintu u pekaru da bi mogli nešto da kupimo i dobro se ne jedemo u pekari. To je bila to. Marka i to je to, nemaš više ništa. Pa čekaj, gde se hranili? Pa imaš doručak, ručak, večer, stani hranu i to je to. I onda sam, lepo mi je bilo kad oni odu, znaš, oni i Peđa Kosanović odu kući za vikend, ali je to rijetko bilo, smo mi igrali tad i igrali smo po 3-4 utakmice za vikend, igrali smo i beton ligu, igrali smo kadetsku, juniorsku i skidali se za prvi tim u jedno vrijeme, to je bilo 3-4 utakmice za vikend, znaš. I oni nekako stignu da odu i onda oni donesu, znaš, od kući i kolače i ovoga i svega, znaš. Slanine, kobasice, ma, znači, sve što može. Svega u fulu, znaš, tako da. A ja uzmem njihove bonove za ručak, onda tu je gala. Kakav... Ali dobro, to su takva vremena, pa, znaš, da, naravno, mislim, pa ja bih volio da sam odrastao u nečemu drugom, ali to je mene radovalo i ne znam... To je dio moj koji ja stvarno ne mogu da i ne stidim se, a i ne mogu da ga i ne vidim razlog da stidim. Šta ima i, da stidiš, vidi, to smo svi prošli. Ima ljudi koji se stide, znaš, Vidim. Tako da ne vole da priču, ali to je moj odrasten, to je moj život i pravo da ti kažem, ja se toga ne stidim i to me očusnulo, znaš. Vidim i šta smo prošli, kažemo, ovaj period u Vršcu u kom sam bio tamo sa svom ekipom i to što kažeš hrane, mi smo bili u
tako neko nešto kao taj kako se to zvala, nije studenjak, nego... Pa tako, neki dom internat, za... Interna, da. I oni su opremili kao taj neki sprat za nas, pošto smo kao mi košarkaši bili tu i stavili nas u mensu. S njima normalno kao i svi studenti, čekaš tamo s onom tacnicom. Naravno, mi pojedemo, oni ne daju repete, kapiraš, nema, mi za sat i pogladnimo. I onda smo digli tamo neku dževu, gladni smo, nema, znaš, slaba hrana, drži, ne daj. I onda nas prebace u onaj hotel Srbija u centru gde su ih prvotimci hranili, kao su nas tu prebaci, majti, tu je bilo, mogu si poručiti šta hoćeš, to je. O, to isto, kad je bilo a la carte, što se kažu, znaš, kad ti kaže a la carte, kao da ti je dao sve na svetu. Carski, ti u tom momentu ulaziš u prvu ekipu, imaš neku minutažu tamo? Pa imali smo mi tu i ušli smo kad je bila druga liga i ovo i ja u prvi tim, pa je posle toga mi smo, mislim, kao drugi se kvalifikovali, pa se napravila sledeće godine liga od 32 tima, znaš, gde tada je bio Boško Đokić i pokojni, a onda sledeće godine na 32 je bio, mislim, došao Janko Lukovski ili tako neko, znaš, tako da sam da smo već u toj drugoj ligi i ovo igrao, ja nisam. Ja znam da je čuvena utakmica u Nikšiću, prvo gostovanje, to je u onoj školi njihovoj čuvenoj. To je neko iskustvo. Opet sve pričam u pozitivnom smislu. To je, na primjer, utakmica, nije bilo četvrtina, nego polovrijeme. Da, stara. Staro merenje. I na 20, na primjer 12 minuta do kraja, nekako smo mi u svo suđenje, u sve vodili. Ja nisam ni ušao. U jednom momentu, ne znam, da li nije 12, 9 minuta je do kraja bilo i mi tu neka odluka, svi skočili, ovo, frka neka bila i mi pogledamo 13 minuta do kraja. Nika 3-4 minuta više. Znači. Onda kraj tamo parkijeta ima onako, je bio izdignut. Natopilo se. Ma da, izdignut. I ona, ba vidi, sve ovo pričamo u pozitivnom smislu, ne, jer stvarno mislim da su nam ta gostovanja i takve, ja da kažem, predstave pomogle posle i u životu da očusnemo i kao ljudi i kao i u košarci i u daljim karijerama. Pa vidi, sam period tih 90-ih, ako nisi očusno, tako je, odmah tako možda je. Se skloniš, ovo nije za tebe. Tako je, bilo je vrijeme i nekako je, pričam baš sa svima, nekako je bilo nas i mnogo više na svim pozicijama. Znaš, nije ko sad da ti imaš jednog, eventualno dva playmakera ili jednog u generaciji. Znaš, da li je to ti egzodusi naši, ajde da kažeš, 92. godine, od 90. godina vamo iz Hrvatske, iz Bosne, iz svega, da li je to onako povuklo dosta ljudi na jednu teritoriju, pa je tu se napravilo neki procep od tih, ajde da kažu, tih 10 godina, bilo je na svakoj poziciji mnogo igrača i velika konkurencija. Sećaš se i sam kad smo posle u FMP došli, da je to, ja mislim, skoro svaki trening je dolazio neko na probe, pa se nema ono... Da, bilo je. Pa ti odmah stavi sa tvojom pozicijom. Ja znam, ja sam uvijek bio prvi s kojim će igrati jedan na jedan taj što dođe, znaš. Znaš, i konstantno, imao sam neki osjećaj da su non-stop dolazili neki na probe i ti si svaki, maltene, drugi, treći trening morao braniti svoju poziciju. M, imaš konkurenciju u timu, M, što dolaze neki na probe. Čekaj sad, to mi sad viš, to se zaboravio, ali ga sad čuo. Je li to meč u Železniku? Kad dođe neko stavite, evo, ovo je naš najgori igrač, ako njega pobediš, a ti sa druge strane. Ma to je bilo, znači, odmah u startu, kao, mi smo imali sat vremena da dođemo ranije, znaš. I onda smo tu kao tehnika i, ne znam, šut i sve to. I onda dva sata sa timom. I kako ko dođe, to je odmah malo se zagriješ i jedan na jedan i ko pobjedi, taj i ostaje. Znaš. A već imaš konkurenciju na tom treningu iz nekoga iz tima, koji je stvarno na visokom nivou. I još ti dovede nekoga na probu koji nisu to baš bili... I njemu stalo da zapne. Znaš, sve je to na 100% bilo, znaš. Kako se desio prelazak u Železnik?
Pa FMP tada kreće da bude jedan da kažem ozbiljan tim. Oni su iz druge lige kvalifikovali se u prvu ligu i počinje da se pravi tim gdje dolaze Dejan Vukosavljević, Mlađan Šilobad, Nikola Jovanović, Nikola Bulatović. Pravi se jedan tim i plus još ovi momci što su bili iz druge u prvu ligu i tu sam nekako kao jedan od boljih i kadete juniora došao u taj tim, došao i ja. Čekaj sad, pretpostavljam nisi išao da kutaš na vrata, ne, ne, je ne, to ne, bilo ne, neki menadžer nešto? Ne, to je bilo direktno kontakt kluba FMP-a sa Vojvodinom i oni su sa mnom i imao sam ja dobre uslove i tad je FMP bio onako u začeću jedan jako dobar tim za ta vremena, davali su uslove na jako dobrom nivou, tako da taj početak je bio onako fenomenalan za period u kojem smo živjeli i uslove koje su davali. I ja sam prešao i odjednom sam se zadesio tu među Ivica Mavrenski bio, znaš, ja sam sve te ljude gledao na televiziji, to je bilo Zvezda Partizan, mislim da su igrali finale i no, ti ljudi mi nisu bili dostupni, ali je fascinantno bilo da sam peti ili šesti dan, toliko su ti momci bili dobri da sam se ja osjećao kao da sam njihovih godina, da sam njihovih kažeš karijera, da nikome tu nikad nije gledao kod nekog klinca i tako, mada naravno zaslužio sam i ja to svojim ponašanjem, ali to je bilo onako neka atmosfera porodična gore i onako izdvojeno iz, ajde da kažem, iz Beograda tadašnjih, mada je sad dio Beograda, tako da smo se onako tu prvu godinu jako dobro družili i bili su i dan danas kad se sretnemo, mislim evo i posle, znači sam s kim se družimo, sa svim igračima, uvijek su tu neki događaji, uvijek je tu neko sećanje, uvijek je smijanje samo što se tiče toga. Uvijek, znaš, je neka šega za Ivancija. Tako je uvijek bilo. Ko je te od trenera dočekao tad tamo? Boško Đokić. Boško Đokić. On ti je bio i ovama, jeste dobro razumeo. Da, bio mi je, on je bio u, mislim da je bio u drugoj ligi, drugu ligu vodio, Vojvodinu, koliko sećam, pa je onda pa me dočekao i u FMP-u. Je li bilo tada ono šugice po celom terenu? Ma kako nije, to je bilo po tribinama njegove, ma da, pa to je on, kogod je bio kod njega zna da je bio nije bio lak za saradnju, znaš, koga je uzeo na zub, da, nije mu bilo lako, znaš, ali ovako to je bilo sad i smijanja i krvavog rada sigurno, tako da bio to jedan lep period. Jesi ti bio u tom periodu kad je bilo šutiranje na pomoćni koš? Jel to, jesi ti u tom momentu bio tamo? Pa, imao je ona anegdota, ne mogu širi da se sjetim, to su čuvene, ja mislim, dan danas u košarci da se prepričavaju njegove anegdote i šta. To vidi, to mora da negujemo, to ne smije da se zaboravi. Pa tako je, sigurno. I ne mogu, znaš, takve stvari se ne mogu, jer su to toliko specifične stvari da kome god ispričaš ostane mu u glavi. A kako nema šutiti na pomoćni koš, pa ako nema pomoćni, pa samo ti šuti. Pa, i komšije izađi najbliža vrata i sale. Da, bravo. Kako? Ja se zadesio, da. Vidi, on je izbacio, nisam doživio da mene izbaci, ali znam da je neke slao dole. Znaš, onaj izlaz pa dole to, ono to, tribine, to, da, pa da. Ne tu, nego ide kroz kuhinju, kroz restoran, pa se vrati. To. Ali naravno sa zaslugom, sigurno, nikoga nije. Čak je jednom izbacio nekog tamo, ona vrata. Prima teretani, ona sporedna. Ali gore ka ulici, da, gdje je posle bio hotel, ono što je već, da. I tamo su izlaze, da. Tamo su izlaze. Šta je to bilo, čovječe? Ali to što kažeš, kad nekog da uhoti na zub, taj da, je... Da, nije. Ali je s razlogom manje više bilo uvijek i ne, to koga je hvatao na zub, da je sigurno postoje neki razlog. Sa koliko godina ti dolaziš u Železnik? Pa ja mislim da sam došao sa 17, mislim tako da sam bio... Dve sezone u Vojvodini i da sam došao sa 17 godina u,
U Železniku. A, tad si polagao i vozački, je li tako? Tako. Dobro si tu, to je jedna od jačih anegdota. Vidi, znaš. To stavo, vidi, ovdje sam podvukao crvenim slovima, to pa ne sve da propustim. Pa tako, pa nikako. Sad ti ispričaj kako si ti Mikcu potopio. Pa znaš kako, sad ja sam bio tu među starijim, znaš, ovaj, a srednji bili su oni još stariji, ja sam bio neki koji, ajde da kažeš, 17, tinejdžer, izlazim gore, znaš, 17-18 godina. I trebam da polažem vozački i to je i hotel onaj samački, seća se, renovirati sprat. Da, da, da. Pa mislim, to... nisam bio, ali znam ali da, znaš, da je to bilo. Da, da, da. Da. Ti si došao kad se prelazilo gore. Tako one, je, bilo da. Već gotovo uz halu. Ali ovaj se ovaj je bio specifičan po tome, to je samački hotel, preuređen, dva kreveta od 2.10, jedan mokri čvor i orman, znaš, i jedan telefon na 12 soba. Okay, to su tad uslovi bili, znaš. Vidi, s obzirom kako je vamo... Ova, kako se zove, Vojvodina i sve ovo je već... Pa dobro, ne, ne, u Vojvodini smo mi imali dobre uslove, mi smo po hotelima bili, znaš. Ozbiljno? Ma kakvi, to je bilo u fulu, pa oni ne plate, pa znaš kako to je moglo, pa onda ideš u drugi hotel, pa... Imali smo mi dobre uslove što se tiče spavanja i hrane tu, ali više dinara nemaš. Znači, pa dobro, imao si Marku i potom, nema, pa to Marku i potom, da se dobro ne jedemo u pekari. I ovaj, i onda smo došli tamo i sad svi znaju da sam ovaj, ja krećem da učim da vozim, znaš. Ceo hotel, ja mislim da to izračuna koliko jedno 20 i nešto nas išlo na one, kako se zove, prozore da me bodre, znaš. I ja sad Jugo sedi ovaj, kaže, ne znam, retrovizore namesti ovo, ono. Ja namesti, kaže, sad, kaže, potopiš dole i u rikvice. Tap! Ode, sportski bilječ, voliko je bilje. I sad ja treba dotići gore, znaš, da se vratim gore da kažem šta je, znaš. Pa to je bilo haos. To šta. Čekaj, a propo menjaš, brate, šta je pa drugo? Pa ne znam šta je bilo, nisam ja to toliko, znaš, u jugu malo ga potopiš, znaš. A on, pa pucu, sportski, voliki je bilje. Yeah. Čekaj, bio u funkciji, nije bio što bio u funkciji. Šta kažeš? Nije bio više u funkciji. Ma ne, bo, ja sam izašao i pobegu, brže, znaš. Kako pa strašno, to je bilo, znaš. Pa treba sad doći gore, znaš, to je ovaj... Stoji na prozorima, ne vidim. 20 i nešto ljudi navija ko utakmica, razumeš, to je događaj, razumeš. O, majko, Mila. Nema pritiska. Pa to... Ali, i sad, ajde, tu je sve to, ovaj, tako prošlo kako je prošlo. A haos, ali atmosfera u tom hotelu bila fenomenalna, znaš. A, majko, vidi, ovaj carski put. A, prosto, vidi, nisam smio ovo da propustim. Ma kakvi, pa to se i dan danas pričava kad se sretemo. Znači, kažem, ovo mora da se neguje, čovječe, ovo su stvari koje ne smije da se zaboravim, ovo treba prenositi ono s kolena na koleno, što pa, kažemo. To je tako bilo, znaš. Čekaj, posle... Mika, ti si mu na domesti još tetu? Pa dobro, ne znam, mislim, ja sam njemu platio unaprijed, ono, znaš, moraš da platiš sve unaprijed, časove, vožnju, gorivo, šta se već tad plaćalo, ja njemu, i ne znam, tek posle sam onaj došao polako, položio vozački i onda smo, znaš, nastavio da funkcioniš. Čekaj, sad, u tom momentu, ne mogu sad setiti, vidiš, to sam isto... Zaboravio sad, ja to je bilo u prvom tvom mandatu ovaj, u Železniku ili u drugom? Pa imaš dva perioda Železnika, dok je sa starijim igračima radio, pa je onda ovaj, tim sklapao, pa je onda presekao i počeli ovaj, sa mlađim igračima. E onda je to... Ti si već tad bio i otišao, da? Ne, ja sam nisi prvu bio godinu si... bio. Znaš. I mislim da je prekretnica to generalno kluba, taj... osvajanje kupa u Nišu, znaš. Jer dobiti tako jedan, ajde da kažem, manji klub koji je tek u razvoju, da dobije jedan Partizan koji je bio tad moćan, gde je bilo, ne znam, u Nišu 6-7 miljada grobar. Ne znam ni koliko moglo da stane. Atmosfera je bila ali baš onako. Uvijek stane više nego što je dozvoljeno. Pa uvijek, mislim, znaš kako je kod nas. A pogotovo tih godina kad, znaš, ono, nije bilo ni interneta, ni televizije. Ja mislim,
jedno vrijeme u Vojvodini kad smo bili, mislim da je bilo restrikcije struje, pa je onda samo Spence imao ovaj struju i kad smo igrali s Vojvodini, to je bilo puno, to nisi mogao, i nisu nam dali u velikoj sali nego u malo, pa to je bilo jedno na drugo, tih godina. I ovaj, a, tako da, da, ma svašta smo mi prolazili kroz to, znaš. I taj kup kad smo osvojili, to je prekretnica bila, mislim, i jedni... ja mislim 97. Tako nešto, ne, ne mogu sada da ovaj, tačno, ali to, taj negdje period gde, ne znam, Luka Pavićević, Goran Bošković, Buli, Šiki i Šilobad, bilo nas je tu, ja sad ne mogu još nekoga, ću sigurno da zaboravim, da mi ne zameri, Momo Milatović je bio trener, dobili smo i to je nekako dalo snage svim nama da kasnije da mi možemo i da bude respekt tog kluba na nivou kakav je zaslužio i stvarno imao neku infrastrukturu do tada i da je zaslužio tako nešto. I onda se dešava godina gdje sam ja bio najstariji, dovode se svi igrači, gdje pokojni Aca Petrović dolazi i ne znam, Aške, Aškrabić, Dejan Milojević, znaš, dosta nas je tu, Goran Nikolić, Dragan Basarić, bilo je tu, nekoga ću sigurno zaboraviti da mi ne zameri, ja dolazim na trening, pa mi nema šanse da ostanemo u ligi. Znači, ja ne verujem, znači, sam ja najstariji koji nisam imao neki tu status, bio sam ono, šta uđem, šta uradim, znaš, nisam imao neku ni ulogu sad tu, ne znam, Bog zna kako je, baš mu je bilo strah. Prvi trening, ja mislim da nas je bilo 40. Onim slačionicu. To vište, to ne znam koliko nas je bilo. A to je bila selekcija tada. Da. Jel si prošao ili... Pa ja sam tu bio kao, znaš... Ne, mislim, već sam na ja tih što su došli, da. Pa da, onda tu se ona, da li je bila Mitrovica ili gdje je drugi klub. Iva, Zora, ili tako? Ne, su u tamo. Mitrovici bila, da, neki klub su napravili neku saradnju, pa su tako mnogi je, otišli. Da. Znaš, ali ovo prvi put i nismo mi loše igrali, znaš, taj pripremni period, dok nije, tad se igrala, na primjer, koliko sećam, u Čačku smo igrali protiv Borca za neki kup, znaš, pa valjda se tu igra jedna, mislim da se igrala jedna utakmica, jedno kolo, pa se ide na taj, po gradovima, po, ne znam, četiri tima, pa, ali si morao tu da odigra, i mi dobijemo Borac u Čačku, koji je bio onako, baš jak i respektabilan, gde smo mi, ok, kasnije su to bili jako dobri igrači, u tom momentu su bili igrači bez iskustva i prvi put koji igraju tu ligu, znaš, i mi dobijemo Borac, i tu se vidjelo da ima potencijale i sve, i mislimo prve četiri utakmice, četiri kola da su bili sve favoriti, mi smo tri dobili. Wow. Budućnost smo izgubili kući, a sve ovo ostalo, da smo i Partizan i ne znam, još nekoga smo pobedili onako baš u prva četiri kola tri pobede, gdje su s favoritima. I onda je bilo, vidiš, ovi klinci mogu. I onda je bilo. I to je isto jedan dio gdje smo, da kažem, dokazali da možeš sa mlađim i da ima dosta potencijala i znaš ko je sve iz tih generacija i kad sam ja bio i posle, ajde da kažem, ja sam tu negdje bio između iz ove stare generacije u te nove planove sam kao igrač prešao i posle koje sve izlazio iz te škole i kakvi igrač. Kad si spomenuo Dekija, kakav je Deki bio u tom momentu kad je došao Železnik? Pa znali smo mi kadetski juniorski bio, on davo je i dosta poena i bio je dobar, ali je igrao tri, s loptom je igrao. Znaš. Ozbiljno? Da. Gurali su ga sa loptom i ovaj... Bio je dobar, ali je i na treningu nezaustavljiv, znaš, ono kad uzme koliko uzme loptu, lalo postane, ne može da ga brani. Ali sve tu posle je bilo, znaš, i Jaške i Nika, kad su došli, znaš, i svi ostali igrači, to je bilo sad jako, jako dobra generacija i jako dobri igrači.
Posle odatle u... Čekaj. U Partizan. U Partizan, tako je, da, no. Sad se ja zbunio. Sad je opet, pretpostavljam da je to ono, dogovor klubova, jesi tada imao neke agente, nešto? Pa da, bio sam sa Miškom tu i ovo je bio dogovor kluba. Zadnji, ja mislim uveče, pred zadnji minut prelaznog roka sam prešao u Partizan i to dolazi jedno novo iskustvo, jer igrati u bilo kojem klubu pre Partizana i Zvijezde je jedno, a u Zvijezdi i Partizanu drugo, jer tu se susrećeš sa velikim izazovima, sa nečim, sa velikim pritiskom. Pritisak, tako, da. Pritisak je najbitniji, ali sve ti to donosi pritisak, sve razne okolnosti koje dolaska tamo, znaš, i u početku nije nam se baš proslavilo, bili smo jako loši, ja mislim do nove godine htjeli su nas sve otjerat tamo, razumiješ, jako loše smo igrali. Ček, to je ona godina kad je bilo bombardovanje, je li tako? To je posle, ja sam prešao, posle te godine sam prešao u Partizan i igrali smo evropsko neko prvenstvo, da li kup sa, pa više ne znam. Da li neki kup smo igrali, ali nismo mogli tu, nego smo igrali u Mađarskoj. Aha, aha. Pa smo non stop, tu smo išli autobusom, non stop smo bili. Do nove godine je bilo na, baš smo loše igrali, znaš. I onda se nekako između nas, valjda ta i tenzija i pritisak na nas delovao i bilo je finale kupa u Leskovcu, gdje je Budućnost ispada po grupama, koja je bila najjača u tom momentu i menima, ona ispada u Čačku od Leskovca za prolazak na Final Four. Znači, Leskovac je dobio Budućnost koje je nezamislivo tad bila, znaš. I završni turnir bio FMP, Leskovac, Partizan i ne znam ko je bio četvrti, ne mogu da se sjetim. Pičeš o Budućnosti kad je već ono kad bio Tomašević, Topić, da. To je bila strašna ekipa. Leskovac ih izbaci, pošto je po gradovima bile te turniri i onda prvi iz grupe ide na finalni turnir. Aha, i taj turnir je bio u Čačku gde su oni ispali. Jedan od naš. I Leskovac dobije Budućnost. Znači, to je, ne znam, niko tako nešto nije mogao da veruje, verovatno se jednom u milion godina dešava. Vidite. A gdje je Leskovac imao dobri igrač? Pa da. Čuveni Žuća Mikica, koji je bio tada. Mislim da je Rik, onaj je Nišević bio, da. I to, tako da, nama se otvara tu put gdje smo mogli da igramo, znaš, da nešto ostvarimo. I dobijamo baš FMP u polufinalu i u finalu Leskovac je nama bio onako ležao, jer je, ne znam, bio je Čubrilo, bio sam ja, i tako da smo taj pik preuzimali i nisu pravili neku prednost i mi osvajamo kup. U Leskovcu. U Leskovcu. Pretpostavljam punoj hali. I da. Full. Ovo osvajamo i posle playoff smo izbacili Zvezdu 2-0, pa 2-2, pa 3-2. Bila neka ludačka serija, mi smo poveli 2-0, a Zvezda isto jaka kao, ne znam, Rakočević, Estratijević, Bošković, ne znam ko je sve tu, na kraju Sale Obradović, mislim da je bio, ali je bio povrijeđen, se zadnju utakmicu iskido i mi povedemo 2-0, 2-1, 2-2, to je, sećam se ko dan dana, znaš, peta utakmica, zadnja, mi smo bili u karantinu, toliko od pritiska, ti ideš ulicom, onaj viče, onaj te zaustavljao ćemo pobijediti, sledeći turnir dobit ćemo, sipaš gorivo, onaj, što sipa gorivo, viče, ćemo li pobijediti, onaj, odeš da platiš, viče, da hoćeš li izgubiti, kupiš u prodavnici, nešto ovaj ti pita, hoćeš pobijediti, hoćeš li izgubiti. Glava, ovolika od pritiska. I još u karantinu smo bili, ja mislim, skoro mjesec dana u hotelu, ceo playoff. Čekaj, znači, mjesec dana ste bili? Da, u karantinu. U hotelu M, ili tako nešto. Sećam se da sam sa drugom, Borisom Ričevićem, više ne možeš, glava puca. Odemo, ne znam, u Košutnjak, posednemo neki kafić, sam neko zelenilo da opustiš glavu. Pritisak je bio, znaš, ne? I još 2-0-2-2. Naš peta. I mi sedimo ovako, znaš, ono, grmi u Pioniru već. Čekaj, vi ste domaćin ili oni? Mislim da
da smo, ne mogu da se setim koja, možda smo mi bolje plasirali. Da, ali u tom je momentu ono bilo pola-pola, bilo je jednih i drugih navijača, ali tako? Da, to je moglo tad i mi ovako, kao dan, kao sad da se sećam, sedimo u slačionici, naši, ne znam da li je to sad, zid ili jedno od drugi. Mislim da ih sad razvaljaju nešto, da. I ovaj, i misle, i on čuješ tamo povike, znaš, ono, provokacije, ono, mi se gledamo između sebe, blijedi kao krpe, znaš, nije ti svojedno, naš veliki break je napravljen. I mi dobijemo tu 3-2, izbacimo iz Zvezdu i sezona sad počinje da liči na nešto, znaš, i na kraju naiđemo na Budućnost, koja je ubedljivo bila tad najjača i u finalu ispadnemo, ali... Sećam se, to je te pete utakmice, to je bilo pa kao i prozivke, znaš, ono, iz slačionice u slačionicu. Da, čuje se lepo. Da, sve to. To je moment kad si potopio i zid koji menjače. Da, to je priča na kraju, da smo, kad smo pobedili, onda smo uzeli ovaj, mislim što je neprimjerno, ali eto da se izpriča, da smo uzeli za one, svi se popeli za one vešalice gdje stoje i nogama udarali u zid da je ušao na gipsan i ovoliko tamo sačuvan. Ali dobro, završilo to je rivalstvo. Završilo se na tome, nije... Da, onda smo stali, ne, nikako. Jer nekako je bilo rivalstvo, tad znam da, ne znam da li je sad tako, ali mislim da je posle bilo mnogo, ovaj, ti tu izgubiš i onda pognute glave, hodaš 3-4 mjeseca do sledećeg derbija, znaš, ono, menjate se treninzi, prvo oni da, pa vi ili znaš, moraš glava pognuta, znaš, dobili ste to u derbiju, naravno 3-4 mjeseca ne smiješ da digneš glavu, znaš. Pri tome Dule trener gde je... Ne, tad je nije, on je posle došao, ovo je bilo, joj, mislim da je bilo sa Naserom Trajkovićem. Da, on je njih... Od Laleta uzo, Lale počeo, pa je Naser uzo Trajković. Nije on vodio na... Ne, to je Kime Bogović. Da, Kime. To je sve bilo prije. Naser nas je, i Neša Trajković u stvari, nas je vodio, tako da to je bilo onako ovaj od očaja pa do neke na kraju jako dobre sezone. Čekaj, kad dolazi Dule u... Moju treću godinu. Znači, treću i drugo je bio, tako. Prvo je bio Neša Trajković, pa je bio Darko Ruso, pa je došao Dule Vujošić. I saradnja sa Duletom? Pa dobro, ipak smo mi bili onako neki stari igrači, nismo bili, već smo neki dokazani, bio tu Šćepa i ovo i ja, tako da je to neki novi period Partizana bio, gdje nije početak bio lak, ali na kraju je bila dupla kruna i kreće tih posloga 10 uzastopnih titula ili tako. A trenizi njegovi u tom momentu? Ma dobro, nije meni nikakav problem bilo. Mi smo navikli da treniramo po ceo dan. On je sigurno čovjek koji je istrajan u svakom detalju. Tad je bio Krle. Krleta je ostavljao na treningu i Vujketa i tako te igrače mlađe, znaš. Ti nisi spadao u tu grupu? Pa ostojali smo i mi sve to, ali je opet to neki prelazni, da kažeš, prva godina i kažem, nije to krenulo baš najbolje i to je bilo i trzavice i svega, ali na kraju je bilo dobra godina gde smo opet i u Podgorici osvojili kup na terenu od Budućnosti, jer su bili bolje organizatori i u play-offu smo pobedili Budućnost, isto koja je isto bila jaka. Da, to je bilo ono baš zanimljivo finale. Pa da, kao i svako dole. Ne mogu sad tačno se setim kako je išlo, ali znam da mislim je bilo... Mislim da je bilo 3-0 ili ne znam, 3-1 ili tako, ali znam da smo u Pioniru, da smo dole break napravili i da smo onda tu treću, onako, baš je bilo... Da, oni su, celu, ja mislim, tu su godinu nešto dominirali, brutalni su bile. Pa, ili je to bilo godinu pre? Godinu pre toga, onda je, ali i ovde su bili, završili, mislim, na prvom mestu da su imali prednost domaćeg terena, znaš. A je li ima nešto Dule da koriguje kod tebe u tehnici, u igri? Pa ne znam, imali smo korektan odnos, tako da
i lepo vreme smo proveli zajedno, tako da ovaj, meni su lepa sećanja na taj period, tako da je to sve što imam reći. A možda ti pitam ovo za čitanje knjiga, anegdota ona iz autobusa kad je Delija. Pa ne znam na što misliš, da za ovaj, bilo je dosta stvari, ne mogu nešto ispričati. Delija, to je tvoja priča, ja sam prepričavam tvoju priču, što si mi ti rekao u tom momentu da je bilo, on je išao, putovali ste deveće autobusom, išao je Delija svakom igraču po knjigu i tebi je, ne znam šta je dao, nebitno i za sledeći put ti si već bio spreman s knjigom. Dobro, to je specifično. Ali dobro, to je ta vremena o... Ajde kažeš, sa ulice. Koja knjiga bila u pitanju? Pa bila je, ne mogu sad da kažem, ali je bilo ovaj, o nekom junaku sa beogradskog asfalta. Kad je vidio šta čitaš, ovo je da, produžio to, dalje. Dobro, to je, znaš šta, odrastali smo mi u tome, nisi imao gdje nešto drugo da vidiš, tako da je dobro da smo i to čitali. Vidi, da, u tom momentu bilo šta da si čitao je dobro. Pa tako je, tako je. Kako je bilo, ajde, kažeš, veliki pritisak s navijačima, sve, jesi imao nekad, ti si postao tamo, oni ste zavoleli, bio si ljubimac, kako sve ide, jesi imao neke neprijatnosti od navijača, da li Partizanovih ili Zvezdinih? Nisam nikad, što se tiče, mislim, bude ono, kad budeš u gradu, pa je neko pod dejstvom alkohola ili to, ali to se ishendluje, ali nikad stvarno nisam imao, prvo nisam ni davao povoda, ti kad daš povoda, onda imaš i moraš da prihvatiš. Jako teško je ne odgovoriti na provokacije i sve to. To je apsolutno se, razumem to, ali znaš, kad prozovu te jednom, dva puta vide da ne reaguješ, neće to da nastavi. Ali ako reaguješ, to je normalno slijed okolnosti da će vidjeti da te to nervira i onda će to i da nastave da rade. Znaš, mislim, jasno, da. To je normalno, to kad igraš za takve klubove, nije to samo u našem vrijeme, to je i sad, to je i bilo nekada, to će biti uvijek, kad se igra i moraš biti spremani da ti vrijeđaju najbliži i porodicu i sve, mislim, jednostavno tako je podneblje i kogo tamo, dosta dobrih igrača nije moglo da se snađe. Ja ne razlikujem tu, što se tiče tog pritiska i Zvijezda i Partizan, isto je to igrati i za jedne i za druge. U tom momentu ste igrali Euroligu? Ja smo i drugu i treću sezonu. Prvu je gdje je bio Darko Rusa sa Mićom Berićem i Buli Čanak, Varda, ja koja je još tu bio. Eto, no, sigurno će nekoga i da preskoči. Dobro, naravno, uvijek se nekoga da propusti. Ali da. Ovo mi je u glavi što je ta prva godina, ali to je bila, druga moja godina, to je se podelila, ono, Suproliga i Euroliga, tako da su bile... A to je bila, da, to je naš, tako bilo. Da. I onda sledeću smo igrali Euroligu, znam da smo išli Perm, gde smo sve išli po Rusiji, po tim putovanjima. Kakav je doživljaj u tom momentu za tebe Euroliga? Pa sigurno dobar, znaš, u to vrijeme je onako bio i Efes jak i tad je bio Scavolini, znaš, Scavolini je bio sa najboljim playmakerom za mene, to je Booker, otac od ovog Bookera što igra u Phoenixu, to je možda najbolji playmaker protiv kojeg sam igrao uz njega i zakači se malo i David Riversa iz Olympiakos. To su dva playmakera koja, ne znam, mislim, to je čudo bilo što se tiče Amerikanaca da od igrača i onako nisi ti nikad osjećao neku nadmenost, ponižavanje od njih. To su bile mašine, udaro ih, ne udaro, šta god da radiš, on je on uopšte te ne osjeća, tako da to su mi nekako dva playmakera iz te neke moje mladosti, što kad sam bio mlad, što su bili najteži za čuvanje. A vidio sad, kažeš, oni su bili za tebe u tom momentu najbolji. Ja bio sam s tobom, igrao sam i bilo je ono momenta i nešto protiv smo igrali, ali najgore je bilo kad treba Veso da čuva. Ali kako si ti doživljavao, ko je za tebe bio najteže za čuvanje, koga ona kao nekako da ti nije
prosto ležao za vreme utakmice da, pa, da nisi primjer, volao. Nismo nikad igrali, igrali smo zajedno, ali na treningu Mića Berić mi je bio težak, jako za čuvanje, ajde kažeš iz tog perioda, onda zakačio sam i Žarka Paspalja u kraj karijere u Panionisu, to je bilo fascinantno, taj prvi njegov korak i to je ma nemoguće začuvati, ipak je to bio neki zalazak, nije on bio, ne mogu da zamislim kakav je bio kad je bio ovaj naš plus, naravno Danilović, sećam se da je se penzionisao i bili smo na toj oproštajnoj utakmici, onda je postao ja mislim predsjednik Partizana ili šta je već, i funkcioner je bio u Partizanu i ovaj jedno 6 mjeseci nije trenirao uopšte i jedan trening je došao eto čisto da nam pokaže kakvi, nije mogu nikom, čovjek kao da je u punom treningu je, ma ne zaustavljiv, znači kao da trenira svaki dan po 3 puta dnevno, znaš, to su igrači bili koje posle da, ne znam, reprezentacija Bodiroga, Stojaković, sve to, ne znam, Gurović, sve su to, ali opet je to na treningu, bili smo zajedno, nikad nismo, rijetko, nisam ni igrao protiv njih, da, ali to su igrači koji su, znaš, svi ti, da kažeš, i te plejade koje smo naslijedili iz stare Jugoslavije, pa onda ovaj vama koji su kačili u Srbiju, da kažemo, su fascinantni. Vidi, ne znam kako je tebi bilo njih da čuvaš, ali verujem da njima nije bilo lako pored tebe. Ne znam. Pošto ne. Nisi bio baš da kažemo blak. Nežan. Pa da. Nisam bio, znaš, opet to bavljenje rvanje sigurno je ostavilo neke posljedice. Ostavilo je traga. Traga, da. I sad si spomenuo, molim te, oproštajnu utakmicu Sašina. Če ispričaš malo neke dogodovštine sa te utakmice? Ma, to je, kad smo krenuli i pola puta setili da smo zaboravili čoveku sliku, znaš, za poklon, pa smo se vraćali. Ne znam ko je bio zadužen za to, znaš, i u pola neko se okrenuli i kaže, je li gdje je slika, mislim da smo u sliku, ja, ne znam ko je rekao, ostalo u autobusu, u hotelu, stani, vraćaj se po sliku, ali to je jedan, ne znam, nisam prisutom takvom događaju da sam se tako naježio da takvu neku dobije poštovanje u inostranstvu, ne kažem kod nas, ipak je on tad igrao kao stranac i da tako poštovanje i čak mi je u životu drago da sam bio dio toga, da sam osetio to kao neka prijateljska utakmica, ali je to fascinantno bilo kakav je to osjećaj, ti aplauzi, koliko je tu, koje on tu poštovanje zaslužio, pričamo kao stranac u drugoj zemlji, što je jako teško, a posebno znamo kako nas sa Balkana tretiraju tamo i koliko bilo koji u bilo kojem zemlji koje ili inostranstvu da stekneš neki primati da te ljudi poštuju je jako, jako teško. On je uspeo tome dobro, on je stvarno bio vrhunska klasa. Evo, ti potvrdio, nije čovjek trenirao ma kakvi, nije trenirao, ne znam, na trening, godinu, da, možda i 9 mjeseci, ne znam sad on kad je završio i to je bila, znaš, ono, čak negdje ovako došao pred kraj ligi, kakvi, niko nije mogao da ga pohvata na trening. Koga biš je zalepio na toj opštajnoj tehnici? Buli. To je bilo, da. Nikoga tako nije zalepio kao što ga je Nikola Bulatović zalepio. Znači, to je hala cijela bila u šoku, jer ovo čovjek krenuo onako lagano, jedan, dva, dolo njegovo kucalje da se oprosti, ovo je, kad je ovaj iz drugog plana, pum. Baba, ono, čak i ni sudije koje su, znaš, ono, odmah bi svirali, nego nisu verovali. Dum, banana. O, niko nije mogao da veruje, ovi u šoku svi. Čekaj, je li bio time out tada, posle toga ili ma kako da, mi se... Ma da, odmah izmjena, ne znam, da li je Ratko Varda odmah izmjena i to.
Bilo bolje, brate, koji kako, ti je. Kako, dakle, ti iskoči čoveče, znaš. Ali dobro, nekako je bilo, znaš, nije to bilo, ne mogu da kažem, nije to bilo ni puštanje, nije bilo ni ozbiljno, znaš, to je nekako na granici bilo, znaš. I onda iz toga, mislim da smo se mi i čak da je, ono, znaš, pustili, da li se sjećam da zakuca ili pa da ide, znaš, da je to to, da je, kad se čovjek nije otkud pojavio i rampo. Znaš, to bi trebalo vratiti da se vidi negde, da li ima taj snimak. Ma, kako je, čudo. Čovjek nije dobio takvu rampu u toku karijere. Da. Na oproštajnoj buli ga ovaj vratio. Vraćaš se u Železnike, tako? Tu je taj period gde se ovaj, mi susrećemo, što bi se rekla. Ba da, iz Partizana, posle tog završenog mog ugovora, vraćam se u Železnik i pravi se možda nekako, da kažem, i dan danas sedim sa Ašketom i uvijek se sjetim jedna generacija koja je jako dobro bila, jako ajde kažem i drugarski i prijateljski i sve to bilo nekako se ovaj sjedinilo u tu generaciju i možda osvojili smo te godine kup i bili dominantni cijelo vrijeme, pokojni Aca je krenuo i posle je došao Vlada Đurović pred kup, ono, znaš, njihova tamo šok terapija, ono, dan da ili dva, pred kup se mijenja trener, znaš, a to ne znam šta je bilo, ali... Vidi, ali u tom, čovječe, ta sezona to je bilo nešto 14, 18, 1, tako pa neki bre, blestav rezultat skroz. Bili. Sad je skoro, neki dan smo gledali, mislim da smo završili Sapa Mesom, dijeli prvo mesto Ulep kupu sa 7 pobjede i jednim porazom. Tako je. Tomaševića, Abio, znači da li je bio Skola, Oberto, ko je bio. Bio je znači, onaj, sećam se i onaj bre Čupavi, onaj imao je rep, onaj Argentinac. Pa isto, neki tad su bili. Sad smo vidjeli tu i to je bilo u Ulebu, a u domaćem prvenstvu. Mislim da nismo, da smo nešto izgubili pred početak kupa, pa su oni Acu smijenili prvu utakmicu. Tako nešto, ili smo vezili jednu ili dva poraza, pa su ga, ovaj, da smo ispali, na primjer, od nekih Španaca u Ulebu i da je to onako bio signal da se promijeni Aca i da dođe Vlada Đurović. Aj kaš, bila je stvarno dobra atmosfera i poklopila se, ja sam došao tad kao klinac, što ti kažeš, oni kako ste dočekali tamo, ovaj, tako sam se i ja osjećao kao ti prvi put kad si došao u Železnik, nekako ono, kao da sam tu, ne znam, nijedno koliko godina, vremena. No da, godinama, to je da, tako bilo. Da. Bilo je stvarno super i bilo je mnogo zanimljivih ovaj, i anegdota i dobra sezona i ta putovanja naša, gde smo sve ovaj, bili. Ma da, to je bilo onako baš, vidi, to je možda jedini put u karijeri gdje da ne dođeš na trening bi mnogo izgubio od da kažem ovaj atmosfere, od stvari koje se dešavale na treningu, tako da bi mnogo jedan trening da ne dođe bilo da izgubiš. Propustio bi dosta. Ovaj, ono što meni ostaje u pamćenju tamo je ajde kažemo što ti kažeš, ta zajebancija posle treninga, pre treninga, tu je Aške predvodio celu tu... Sećamo se, ali onaj moment kad tebe ovaj, macan udara onom metlom po nozi, kad ti... Šta reše, slomio prst bilo, ili... To je bilo nešto, ovaj, čuveni naš macan prijatelj tamo, kogod je bio, dolazio... Zna od kome se radi, ovaj, i svima nama je bio uvijek pri srcu. I sad je, mislim smo u slačionici, ja sam čuo tamo nešto da ga Aške i ovi, da li je Sloba Popović ili Nik ili ne znam koga je nešto tamo, i ja sam čuo da se nešto dešava. I izašao sam onda ispred slačionice i stajao i oni su ga nešto zafrkavali, macan je uzao neku metlu i počeo da ih juri. I sad prolazi macan kroz vrata i ja stojim i tako me nagazi na mali prst da mi ga okrenu. Ja bos, okrenu mi ga na drugu stranu. Sutra igramo s Partizanom ili Zvezdom, tako neka je.
Ajoj, ja ne mogu da verujem. Znači, on je sa metlom prošao jedva. Ja sam mislio da te ono palio. Ne, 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 on je nagazio, krenuo mi skroz mali prst. Ja došao kući, led sam, terapiju, ne znam da li je Mića, ko je bio na me, šta je ovo, ono, ali je, ma to je bilo haos, šta se tu radilo. Ali je najjača scena, mislim, te godine, doveli su... Bio je Reggie Freeman i Bryson. Bryson, da. I sad, mi smo imali sastanke kod Aca. Da, pa ne, viš to, da, što kažeš karantin, tad se ja prvi put susrećem karantinom dole u one. Da, da, u ono. Pa ona sveska, bre, ono 500 strana, da je akcije njihove, akcije tako naše. Tako je, tako je, sve to. I Aca je jedno, uvijek mogo da drži jedno sat i po dva sata sastanke. Ali sad... Pošto je slabo koji znao engleski, znaš, njih dvoje su na kraju sale tamo sedela i niko mi ništa nije prevodio, znaš. Reggie je nešto i znao srpski, znaš, ali kako se zove Bryson, ništa. I, i koliko je to, Reggie je značio nama kao igra, Bryson je bio prateći, znaš. I posle dva sata samo čuješ, ne dva sata, posle jedno sat vremena čuješ tamo otvara čips, pa čuješ ono od Coca-Cola, evo. Pa to je haos bio, da njima niko ne prevodi, bre. Dva sata na Zrpskom, mi crtamo neke one, ne znam, stepenice i ovo da, je stepenik, uspeha, ovo sećaš da. Uspjeha, šta je ono bilo sve, kako se zove, da niko njivo ne, dva sata niko njivo ne prenosi, ništa na engleskom, znaš. Ali eto, to je tako bilo i nisu toliko bili bitni u toj igri, razumeš, gde sad je drugo vrijeme gdje su jako tako za naše... Dobre, što kažeš, Reggie je bio ono, u petorci, bitan je bio, da. A Bryson okay, je bio tu rezerva, naš da, rezerva, menjarnika i da. To je to. A čekaj, kad već pominješ Brynsona, se sećaš situacije iz Kraljeva i onog timeouta? Ma kako ne. Kad je, ne, je li bio timeout ili ga je zvao Aca, ne, da mu je neko s klupe rekao, on ušao nešto jednu, drugu, treću promašio, ovi skočili, udaraju na limu Kraljevo, znaš, glava da, zvoni, bilo, znaš kako ta, je bilo. Tad je bilo ta baš haos, malo prekid neki da bude, mi smo došli s nekim obezbeđenjem. Da, neki je problem bio, neko se tu prepucavao s uprave. Mislim da je Raša tu nešto, nešto ih čačno, da im rekao da je halaš koštala i onda je bilo, nešto je bilo haos. I mi vodimo, sećam se, mi vodimo na primjer 15-ak razlike i stavljaju zonu i Bryson uđe jednu, drugu, treću. I rekao, Aco, reci mu nešto, bre, zovni ga. Pa sad ti na kraju ispriče. I gdje jedva Aco njega doveo na suprotnu stranu dozvao. Evo, to je moment. To je moment. Aco sad, ne znam, ni engleski, ne znam što mu ma kaže. Ma kako, pa ne znam. Ali vidio, zove ga, Bryson. Ma Bryson. Da, preko osto bez glasa. Bryson. I on se okreće i Aco gleda. Idi, bre, u kurac. Propade sve, vrati, cijela taktika. To se danas. Danas to sve prepričamo, to su anegdote. Bryson je, ali se okriće, evo ga gleda, ovako nešto da vam kažem. Ne, ne, dotrčo je, znaš, on je dotrčo, pošto je bio na tamo, na slobodni bacanje. O, ljudi moji, kako je. Ali vidi, to stvarno je sa Acom bio dogodavšće. Pa sećaš slobu popa kad je zaustavio, znaš, sloba, da. Kamenac bio težak. Čovjek nije mogao pogodi nijednu, samo iz ćoška pogađao trojke. Da. Znači kad smo pitali što iz ćoška. Sećam se slobe i toga, ali ne sećam se toga. Znači čovjek samo iz ćoška gađa jedna i druga strana, ovo gore ništa. Slobo, šta je? Pa nekako dozgore kad šutiram, nekako tamo mi se pomera. Kaže, a odavde iz ćoška stoji mirno, ne, kaže samo to. I on je bio krut, pre, znaš da je bilo pa da, Sloba. Pa da, ali je bio jak Sloba Popović. Da, pa vidi vas dvojica, ne znaš kad te udari ili kad ga udariš. To je, Bože, sad čo je bilo za nas, pogotovo za mene, ja bio kost i koža tada. I Jaca nešto prekida, trenik, posle ne znam koliko vremena ispizdao isto. Sloba! I ja kao, moj, ideš ti u diskoteku? I joj, ako stava. Pa ne idem. Pa trebao bi da ideš. A malo džuskaš da se opustiš. I ali vidi, to je kakvi sve tu stvari ima, čoveče, pa to je za plakanje. Ajmo ovako, zašto si ti te godine kupio američki automobil zvani Pit Cruiser? Pa pravo da ti kažem,
To sta vremena kad je bila lavlja kanđa, znaš, stavljala na... Da, je te lavlja kanđa. Sada, kad se setim, 6 kila gvožđe da bi našao auto, čovječe, da, da. I to najnormalnije, znaš, i nije da, to da, posle bilo, znaš, kao... I više nisam mogao, muka mi je više bila i od lavlje kanđe i od svega. I reku, pitam druga, koji... E, kaže, ovaj... Ovaj se autom, ne krade. Ovaj se ne krade i ovo... Rekao, daj, daj. I eto, tako je, tako sam i više nisam mogao, jer, znaš, ono, 6 kila gvožđa s ove strane, iza leđa stavljaj, pa onda, pa, pa ključ, je, pa ključ, pa zaključave i onda više nisam mogao i rekao, daj mi neki auto, da ću normalno da uđim, da upalim i da izgasim i da zatvorim auto. Da niko neće da gledam njega. I da ću da ga nađem. E, ajde sad ti da ovaj, budi ljubazan, pa vam ispričaj kako si ti poručivo zupčasti kaj odbrojstva. A sad to moraš ti. A? To a moraš nije, ti. Nije, ne da... mogu ja, Aške ga najbolje to priča, a ja ne znam čekaj, to moraš da, ti. Čekaj, čekam onda Aškete da moraš ispriča. Moraš, kad bude Aške gostovo, nek ti onda ispriča, to je anegdota, jer ja on to najbolje znam, on je bio i preko puta. Uglavnom, evo, čekat ćemo Aškrbića kad bude došao, ovaj... U pitanju je zupčasti kajš za piti kruzera i čak... Koji treba da se donese iz Amerike. Koji treba da se donese, da se poruči u Americi, da ga neko kupi i da ga donese. I da ga Bryson donese. Da ga... Ja, taj, on je išao nešto kući u tom, pa da, neka da, pauza. Ona ja, ne, za Božić. Oni su, znaš da, uvijek je pauza i išli su i sad on, da ispadne dobar, svakome nešto da donese. Ali to nek ti Jaški ispriča kao bude gost. E, uglavnom, znači, zapamtite to, pa ćemo, ovaj, uglavnom, ja moram zapamtiti, pa ćemo da pitamo. Ovaj, je li to isto godina bila kad si Raši Radovanoviću provalio vrata? Znaš sve i sve kad se češi. A vidim, to su momenti pa to koje je, treba ispričati. Ne znam da li je to tada... Ili u prvom mandatu. Kad je, pa mislim da je bio drugi mandat. Ne, prvi mandat. Kad se to desilo, smo živjeli u istoj zgradi. Aha, to se tako i desilo, znaš. I? Pa ništa šta, uveče sam... Kasno bilo, možda 11 uveče kad sam ja došao u zgradu i čujem da... Znaš, neki onako glasove gore, da malo jače. Ja dođem i vidim da supruga njegova je u panici, jer je, ne znam, dvoje dece je zaspalo u stanu, ona je bila, ne znam, kod komšinice, oni se zaključali, ne mogu da je probude i uspaničale se žene. Znaš, što je normalno, mislim, kao i svaka majka. E sad tu od te panike... Smo mi komšije, šta ćemo, kako ćemo, znaš, on je živio, mislim, na petom, ili tako, ovaj jedan više, aj kaže, preko krova uđi, ja kaže, mislim, normalno, kako da uđem preko krova sa 6. sprata. I vidim da, znaš, ona je već bila, je na ivici, znaš, da ne zna šta je, mislim, deci se ne može ništa ni desiti, znaš, ali ona nekako, tu neka je bila, nesporazum i ja kažem vidi jedina opcija da razvalimo vrata, mislim kako, znaš. I ona kaže hajde i pošto je ta zgrada bila pravljena kako je bila i ja malo na vrata bam on. I štoka pa sa sve štokom su ispala tamo, znaš. I mi uđemo i sa djecom sve okej bude, znaš. Oni spavaju. Ma ta zaspala deca, neko se zaključala, znaš, oni su mali bili, vjerovatno, ne znam šta je bilo, zaključali se. Ne možeš ti sad njih da probudiš, znaš, ne bi se do ujutru probudili, vjerovatno. I ja onako, op, i ode mi, i znaš kako je bilo kad je došao kući. Samo su stajala vrata naslonjene, nisu... Šta ti rekao, molim te? Kaže, pa jesi normalan, kaže, celu si iz toka izme. Ja kažem, u tom momentu je to jedino rješenje bilo. Tako da, ne je bilo, bilo je to. Vidi, to je plakanje bilo, ali vidi, to je taj, ajde sačekat ćemo Asketa za zupčasti kajš, da vidimo kako je to i šta je. Ali, opet si ti u toj ulozi, mada ti osporavaš da nisi ti, ali sad ćemo da utvrdimo. Za... Zore kad je kupio Peugeot 206 novog iz salona. Znaš koliko je on vodio računa o njemu, bro? Pa znam. Vidi, ti si imao jednu lavlju kanđu, ja mislim da oni morate na svakoj bravi lavlju kanđu.
A dobro, to je ovaj, to je bilo pred kup nešto, znaš, ovaj, tako da naprav bilo je to veliko, veliki nesporazum, da kažem, tada, ali nije ni znamen. Pa ne vjerujem, ali nije to bilo na kraju namer. To je bilo u tom momentu, pa ćemo posle treninga da sve riješimo i na kraju mi smo ono posle treninga otišli ispo haos. Da, pojasnimo samo, sakrili su čovjeku ključ od Peugeota, on je tad kupio novo Peugeot, to je ono dočekao čovjek. Ponovio se, kažemo, on je toliko o njemu vodio računa, izlazio ono, možete ne, u pauzi za vode, on je isto čavo da vidi da li je sve u redu sa njim. I dobro brinuo. Brinuo, tako je. I to je isto ovaj nekretnina. Da. Ulaganje u nešto za, u tom momentu. Pokretna imovina. I uglavnom sakrili su ključ pre treninga. Posle treninga oni su zaboravili za to, otišli su. Čovjek se uspaničio, nema ključa. Vamo tamo, na kraju je, ja mislim, zvao, kako je bilo zvao? Na kako je ostao u noć, tražio ovo, pao se ispo, ali mi niko nije to znao dok nismo krenuli sutra za kako se zove, mi smo i to zaboravili, dok nismo krenuli na kup. Menio brave, nema šta, katastrofu smo napravili, znaš, ali smo se tek sjetili kad smo krenuli na autobus za kup, za Niš, isto tako. A posle niko bilo... nije smio da kaže. Pa ko će da kaže, pa evo, posle 20 godina niko nije rekao. Saznaće sad kad bude gledao. Da. Ali će, vidi, to je, a čoveče, to je, sećam, tu, saki se ludosti ima, pa to je, pa sa Mikom Švakom pokojnim, kakve pa sve obodavštine bile. Pa isto, sve, a dobro, to je Železnik je bio onako, ma svi klubovi gdje smo igrali, gdje smo, ovaj, bilo je nekih dogodovština i da... A, ovako, ti posle tu jednu godinu se zadržao sa, tad s nama, ti na kraju nešto, šta je ispo, koji tu nesporazum da si ti... Pa nisam, ja sam... Ja sećam, ovako sam, bilo je ono standardno prozivanje 1. jula. Trenirali smo, znači ono, sezona je trajala do 15. juna, prozivka je već 1. jula bila, da, posle dve nedelje. Da. Ti dolaziš u odelu i ja tad onako zbunjen malo... Pa ne, to je jedan period života gdje stvarno sam onako, ja ne želim da ga se sećam i teži gdje sam onako nešto doživio, što stvarno mislim da nisam trebao i zaslužio i sve to. Uglavnom, ishod toga je da sam 6 mjeseci pauzirao. Nisam imao mogao da igram i sve to, tako da nekako je to sve krenulo nizbrdo, ni karijera i sve stvari posle, ajde kažeš, duple krune i te sezone s Partizanom, pa onda u FMP-u gdje mi je bilo jako lepo, doživljavam to što doživljavam i 6 mjeseci sam onako pauzirao i koliko mi je loše bilo psihički i fizički, tu sam onako koristilo mi je za život, jer u momentu gdje te svi poznaju, svi tapšu po ramenu, ne u FMP-u, pričam u vremenu, pa kad sam bio u Partizanu, imaš dosta i poznanika i prijatelja i svega, i u FMP-u kad sam bio isto tako tu godinu, ali već kad sam 6 mjeseci pauzirao, maltene su te, svi te zaborave, 99% ljudi te zaboravi, što je i nekako i logično za mjesto gdje živimo i za ovo podneblje, znaš, tako da ja neki period jako težak sam doživio i onda sam otišao u budućnost, tu sam imao i povrede već sa doktorima, sam imao i cijelu tu sezonu, sam počeo u Partizanu, pa sam nastavio i FMP-u gdje nisam davao možda na nivou kako je trebalo i igre i rezultate i onda sam šest mjeseci pauzirao i otišao u budućnost, negdje u januaru, kad sam dobio dozvolu da mogu da menjam klub. Kako je to, taj, ajde kažemo, ti si otišao u budućnost, ali isto znao si sve ljude, to su malte ne bili, Deki Milo je tad bio dole, tako? Da, bio je, pa onda tu je projekat bio Koljević i Šekular, znaš. Ja sam nekako... A ti Šekija znaš i... Znam iz FMP-a, ali tad tog momenta shvatam, jer je i cijelu poentu toga da je Kolja je trebao da ide u NBA,
neka bila priča na ovaj draft i sve to ili tako nešto, i Šeki je bio da bi klub mogao da funkcioniše, s tim apsolutno sam se slagao, znaš. I ovaj opet Bale je bio tad trener, Baletić. Njega isto si znao iz Železnika? Ne, nisam, ja sam ga znao ovako, nije meni bio trener. I velika stvar šta se dešava tu isto, ajde da kažem, životne prekretnice, igramo u Splitu i vodimo. I da bi sad opet Šekularac dobio šansu, izvodi, ne znam da li mene ili ne znam koga, i mi na kraju se dešava, ne zbog Šekije, nego se dešava da mi izgubimo utakmicu, uprava smenjuje Paleta i dovodi Sorana Martića i Jadranka Nikolića za kondiciju. I tu već ja opet imam problema, znači to mi je zadnji pokušaj da ja probam da se bavim košarkom, jer ako još jednom povrijedim te aduktora, ne, mislim, nema smisla. Znači, dva meseca pauziram, pa mesec igram, pa opet dva meseca pauziram i tako. I onda sretnem Jadranka Nikolića gdje se malo bolje upoznajemo i gdje mi predoči kakav mi je problem, i pošto sam sve više bio izgubio sam i nadu da može da se to riješi, krećem s njim da radim i da treniram, i to je bila neka 27. moja godina, i nakon toga ja sam riješio taj problem, naredni 10 sezona provodim s njim, i koji mi je produžio i igračku karijeru i dosta me toga naučio i u životu, i naredni 10 godina produžavam karijeru, a već sam mislio da je kraj. Odlaziš u Belgiju? Da. Pepinster prva, da. Kako dolazi izbor do te... Pa mislim nikako, tad Belgija kao Belgija nije bila poznata i liga, i sad to nisam imao nikoga ni da pitam, naš kako je, ni šta je, možda je neko od naših bio u Ostendeu ili tako nešto prije mene. Pa eto, doživljaš u karijeri da me jedan, igrali smo mi Euroligu protiv Ostendea, znaš, i taj igrač par godina posle toga, mi se srećemo, jedan Belgijanac, srećemo se u ligi, i on mene pita u međuvremenu, pa kaže, i poznavao sam jednom, kaže, Petrovića, kaže, gde on sad? Pa rekao, da mu nisi, kaže, brat. Pa rekao, to sam ja. I on nije mogao da veruje koliko sam ja u stvari pao u životu i karijerom. Kaže, nemoguće da si to ti, da si ovde završio. Majke. I to me Ralph Biggs pitao. I onda sam nekako, tu je bilo, ta sezona je iz Pepinstara otišao Axel Hervel u Real Madrid. Tako je. I onda krećem tu, i posle 6 mjeseci, mislim za novu godinu, da sam već se dogovorio sa Ostendeom. I tad je bila Belgija i ta liga baš lepa za igranje. Znači, mogao si dva Amerikanca, moglo je i, mislim, Bosmana, ne znam ko je pravilo, ali bilo lepo da igram tamo. Sače kao Zeka Zečević u Pepinstaru, zajedno smo igrali, Aleksandar Zečević Zvezdi, ne znam, Hemofarmu, znaš, zajedno smo tamo igrali, i onako, bila je lepa, mesto kao mesto je onako malo, ali je pozicija lepa. Igrao sam protiv Pepinstara, znam kako ono izgleda, nije baš... Da, mesto nije, ali je lepa pozicija da ti je Njemačka i Holandije i Luksemburg blizu, pa si mogu nešto da se i organizuje, znaš. I to je, da kažeš, prvi moj odlazak tamo u inostranstvo. Kako si to doživeo? Mislim, onako, ajde, sad ideš u Evropsku uniju, onako, u uređenu zemlju. Pa jako teško, tad su trebale vize, nije mogo niko ni da ti dođe, ni, znaš, onako, imao sam, u principu mi je želja bila da se opet vratim na koliko god mogu, da košarka bude, odnosno da budem na mestu gdje treba, znaš. Tako da sam imao tu želju, i nije baš to sjajno krenulo. Mislim da smo krenuli 0-4 u prve utakmice, jer je bio i Nikša Bavčević me doveo, bio trener, i on se nešto tu sa upravom nije dogovorio oko Aksela, i on napusti, i onda dođe Edi Castells, odu neki igrači, onako baš je bilo
nije bila sjajna atmosfera i sve to dok se nismo malo stabilizovali, 0-4, sedim kući u Belgiji, u toj ligi, u Pepinsteru, nije bilo lako izdržati, znaš, tako da, ali opet je neka želja u meni postojala da se vratim i da dokažem da jesam i da zaslužujem nešto gdje sam na kraju i došao u Ostende, u najbolji, jedan od najboljih i tradicijom najbolji klub ovaj, u Belgiji, gdje sam se zadržao tih 9 sezona. Ajde, kad što dogovorio se u januar, kad si već rekao da u tom, godinu, znači već i ono, planirao si, vidio si da je ovamo, jel su te oni pa oni su pozvali me htjeli, znaš, ona tu je bio Mirza Teletović, Damjan Rudež. Mirza je tad bio gore u tom momentu. Da, pa to je ono bilo kad je trebao Partizan, pa je se desilo što se desilo, pa je otišao u Ostende i to mu je bila druga godina i onda otišao, sa mnom je jedno bio i jedno pre mene i i onda je otišao, mislim, u Tao. U svoj vreme je bio dole, nije posle za Ameriku. Kako je bio on u tom momentu gore kad si ga ti zateku? Pa bio klinac, je, da, klinac, ali je već tad bio jako bitan prašio tim, ozbiljno. Da, Mihajlo Uvalin bio trener, znaš, tako da vidjelo se da će da bude igrač i da će biti, naravno, niko ni tu nije ni sanio da će postići ovo što je postigo, ali je stvarno jedna zavidna karijera, posvećenost, košarci, tako da nije to slučajno što mu se desilo. U Ostendeju pretežno su nekako naši treneri bili pre, ne znam kako je sad u... Pa bili su, mislim, sa našeg područja, sad je Dario Đerđa, koji je i trener belgijske reprezentacije, sad na europskom, i dosta je naših igrača bilo i pre mene, i dok sam ja bio, evo sad je Dule Đorđević i još... On je bio sa tobom tada? Da. I on je nešto veliki... On je, ja mislim, 10. godinu, on je već mene prebacio i mene, znaš, tako da čujemo se sve. Baš mi je rekao koliko je, ja mislim da mu je 10. sezona u Ostendeju, da i prevaziš u mene i hvala Bogu da je tako, znaš, da uvijek... Da će sutra neko i njega jer ostati 10 godina u jednom klubu je stvarno, da, je stvarno... Znaš, velika stvar i on je sigurno to zaslužio i nadam se da će još koju godinu. Mada mi je rekao da je ovo zadnja, ali nadam se da će još tako, koju. Vidi, sad, negdje sad u gradu sam prošao kolima pored njega, on izgleda kao da ima 20 godina, bre, ono... Tako, pa vodi računa. Izgleda savršeno. Vodi, on je jedan od boljih playmakera s kojim sam igrao i mislim da je ovde, kad je bio, imao malo, da kažeš, nesreće, neke splet okolnosti, da nije se ovde, da je morao preko Krke, kad su bili prvaci, ono, osvojili FIBA, da dođe u Ostende, ali je jedan od boljih playmakera sa kojima sam igrao naši domaći. Vidi, što se organizacije tiče, on je ono, gledao sam ga tad možda kad ste bili zajedno ili godinu posle, on je stvarno dominirao. Da, no, jedan pravi onaj playmaker koji je produžena ruka trenera na parketu. Kako je izgledala liga tad u tom momentu gore kad si ti bio? Pa u početku je bilo lagano, dobra liga, mada dosta je izašlo iz te lige evroligaških igrača što su igrali u Belgiji, tako da dobrih evropskih igrača. Jednog momenta su donijeli, posle možda 2 godine, 2 moje sezone, bilo je jako teško, jer su donijeli prvo da može 8 Amerikanaca i 4 Belgijanca. 8 Amerikanaca. Bez to tih bilo... Bosmana, šta si rekao? Ne, ne, bez Bosmana, 8 stranaca i 4 Belgijanca, što aha, su oni, aha, najviše su uzimali američki igrač. Tako da je taj period bio jeziv što se tiče fizički, mislim, ta četiri Belgijanca su bili neki kadeti juniori, znaš, ovo je bilo 8 Amerikanaca. I najtežu utakmicu u životu, što sam igrao prvi put kad sam došao u Belgiju, igraš kup utakmicu protiv, lupam, 3. i 4. ligi, znaš. I mi se zagrijavamo,
onako skromna hala, linoleum, ne znam koliko linija za sve sportove, da, znaš. Dolazimo taj kao Pepinster u neku tu provinciju, oni to zovu provincija. Puna sala, nikad nije, znaš, ovaj, punija bila. I ja gledam 25-0. Kreće utakmica. Za njih? Za njih. I sad, mislim da je to treća liga. Ja se okrećem. Rekao, šta se ovo dešava? Kaže, pravilo je bilo. 5 poena imaju prednosti po svakom Amerikancu. To je znači 2 Amerikanca, 10 poena. I za svaku ligu niže, po 5 poena. Kreće utakmica 25-0. Slušaj. Znači, prva tri napada, obavezno tri trojke za redom. Bam, bam. Time out. 34-0. Znači, ti ne možda veruješ koja je to muka stići. To je nevjerovatno da sam na kraju, a znaš kako u Amerikanci tim nije statistika, njime to nije interesantno, i onda sam molio daj nekako, nemojte ih skidati, bar će biti 15-0, nekako da skide stignu. Bakše stići. Da, i onda iako je treća liga, iako, znaš šta je 25 razlike. Ali ti kažem, oni toliko su uvijek je, ovaj, da su uvijek više uđu utakmicu oni nego mi. Mi malo je, ponizimo to. Ovo, puna hala njihova. Ma, znači, igrao sam 4-5 takve utakmice, možda i 6, gde prva tri napada, tri trojke. Znači, ne možda veruješ, kao da je, ne znam protiv koga igra. 34-0 ovako, time out gledam. Znači, neverovatno koliko je teško. E onda su posle nešto makli, nisu brojali za Amerikance posle, samo nego su samo lig. E onda bude 10-0 i to. I tad se nečesto dešavalo da su drugoligaške ekipe dolazile do finala. Kupa. Wow. Čekaj, ajde ovako, ajde ovo, treća liga, 25, a ovde je 10 razlike, pa opet toliko predstavlja problem da ne može se stigne. Pa znaš kako, dosta tih igrača ne svata to, tu kupu, utakmicu kao čekaj, nešto bitno. Čekaj, izvini, Amerikanci imaju pravo u tom momentu nastupa ili nemaju? Ne, imaju oni, nego se im, posle kad je to Amerikanci izuzeli, onda nisu dolazile, ali sa Amerikancima, kad je to bilo po 5 Amerikanci za svako, to je po 20-0 kreće utakmica, znaš. 15-0, znaš. I to je dešavalo se da dođu drugoligaši do finala, znaš. Pa je li ima to, dobije to neke koristi, ima... Pa jednostavno, to je njihovo neko pravilo. Sad ja, da li popularnost košarke, da li šta, ne znam, ali nikad nisam ni pitao, jer je jedna od težih utakmica. A vidi, ti si tako... koliko uspeo, si tri kupa si osvojio, je li tako? Pa tako je. I 35-0 pa do... Da. To je onako teže utakmice u životu koji se jako... Seć, mislim, nigdje to nije tako. Evo sad prvi, mislim, čuo sam kad si mi rekao još predavno, ali da. Stvarno nisam nigdje, možda negdje postoji, da. a da nismo informisani. Da. Ti si gore, ajde kažu ti 9 godina, priveo si karijeru lepo, si dobio pasoš, beš se njihovi. Pa jesam, mislim, državljanstvo i sve, to je, igrao sam tamo i kao domaći igrač, jer je u tom momentu, opet, ne znam, trebalo 6 domaćih i 6 bilo pravili 6 stranaca je moglo, pa je onda i vremenu sam stekao zakonsku regulativu da dobijem državljanstvo, tako da sam iskoristio. Da. Sad neke povlastice od tog pasoša? Ništa, mislim da. Pa do, to su neke relativne stvari, ali stvarno ipak je ta zemlja meni dala isto koji u Srbiji, što košarkaški, ovako, tako da je osjećam kao drugu zemlju. I dosta me naučilo stvari u životu, jer je to zapad do... Koliko se u stvari se razlikujemo ova strana Evrope od njihove, a samo treba shvatiti da i tamo se rađaju ljudi i rađaju se djece i žive ljudi, da i ovde se rađaju djece i žive djece i ljudi, ali su samo navike drugačije. Tako da od, ne znam, porođaja u kojem sam prisustovao do, ne znam, nekih stvari banalnih. Tako da jedno i drugo je normalno, samo je treba shvatiti da jedna strana živi tim životom, druga tim načinom života. Jasno, ovde isto, i
Znaš, ništa se tu ne razlikuje, samo se navike razlikuju. Čekaj, da, kažeš pristao si porođaju, kakav je to doživljaj za tebe? Pa to je fenomenalno, mislim da muškarac koji ne prisustvuje porođaju da, da propušta veliku stvar. Znaš da sam supruga se porađala ovaj, ovde u Beše Zvezdore, ali tako, bolnici. Da, da, da. I došao tamo i gleda me ova sestra, znaš, izvoli, poriku ja, ti, ako da. Gospodja, ali počnemo njega kući sigurnije. Ako mi padne, ne možemo ga dići. Da, ja sam... Ja ne sam, možemo ga dići, pusti bre, kako gledanje, idi kući. Ja sam imao problem kad je epidural bio, to me nije bilo lepo, ali porođaju sam pristupo sa strane, naravno, i čak me doktor uveo u sve to i rekao šta trebam da radim kad, ovaj, kad, je, kad su, ne znam, kad krene da se porađa i sve to. Presekao sam vrpcu pupčanu, znači to je osjećaj, ja bi svakom roditelju to preporučio, tako da da je to ne naravno sa strane doktora, nego sa strane, tako da ovaj, ja na svakom porođaju sam bio i veliko jedno iskustvo i veliki ovaj, velika stvar. Ne, ona me, kad me videla prvo, kaže, vidi ti ako nam padneš gore, mi ne može te dignemo, sine, idi ti kući, pusti ženu, nek se porađa u miru. Ma dobro, i ovde su, znaš, malo smo mi striktniji po tome, ja sam došao s treninga. Znači nisam radio nikakav bakteriološki, nikakav ovaj, ni testove, ni ništa s treninga. Zvali me, ja sam došao u trenerci, uletio. Ovako neka prijatna soba, uopšte nije bolnica, znaš. Tako da ovaj, da sam tu prošto ovaj, i na primjer, fascinantno je bilo da kad mi se supruga porodila i otišli su u ovu sobu, i sad mi tu tiho, ne znam, dete, sin mi je bio u nekom odjelku, onako ovaj, staklom ograđenom, i ja onako na ovim prstima izlazim preko puta. Ta žena se porodila posle moje žene. Žurka. Oni svi pivo, ono, pivo ispada, pada ovo. Ja u šoku bi, dolazim do one sestre, rekao, vidite vi šta se dešava vamo. Kaže ona, došto, kao, pa reko, čistoća ovo, ono, pa neka kod nas, kaže, jako bitno da dete čim se rodi ulazi u dodir sa virusom i bakterijom, i kod nas je to sasvim najnormalnije, da, znači ne možda veruješ što se ide to žmokće dole, ono, znaš, od piva i ovoga, sklapaš, znaš, da, ono, znaš, oni to je njihov običaj, tako, i kažem, sad opet kad mi je objasnila zašto i to sve ovaj, ima neku osnovu i kažem, i tamo se deca rađaju i žive, i žive ljudi, i borave, i žive, ne znam, 60, 70, 80 godina, isto kao i ovde, i sve, ali nekako mi nosimo taj neki, ajde da kažeš, razliku, kao ne znam gde je bolje ili lošije, svugdje je isto, samo su navike drugačije. Drugačije, jesi razmišljao nekad da ostaneš gore da živiš posle karijere? Ne znam, ja sam nekako čovjek koji voli porodicu i mjesto odakle sam krenuo, gdje mi je, odakle mi je pokojni otac, da mi živi majka, i da ostanem gore, jako teško bi to ostvario, i da posećujem i da sam dio toga, tako da sam se ja vratio ovde u Srbiju, u Beograd, i nisam se ovaj, ni jednog momenta, veliki problem bio. Dve godine sam razmišljao šta mi je bolje. I kad razmišljaš šta ti je bolje, nikad nećeš doći do pravog ovaj, odgovora. Jer ćeš ujutru misli da ti je bolje da se vratiš ovde, a uveče pred spavanjem budeš da ostaneš. Ali kad sam rekao i stavio na tas šta ću, da ću se kajati sigurno za nešto. Došao ovde ili gore ostao da živim, da mi kajanje ne... Onda mi je lakše mnogo bilo da odlučio, onda sam odlučio da se vratim u Beograd, da živim ovde, i mislim da ni jednog momenta se nisam pokajao. Moje djece idu ovde u državne škole, ja vjerujem da je to ovaj, dobro, da iz svakog sistema može da izađe i dijete i normalno i da kažem sa nekim pravim vizijama, i da je to sasvim korektno ovde kod nas, i to je neko moje mišljenje i moje odluka. Pa dobro, što se toga tiče, ja mislim pre svega zavisno od kućnog vaspitanja, da je
većina stvari polazi odatle, sad posle škola, ne znam, manje više, ali mislim da je mnogo bitno to kućno vaspitanje i odgajanje. Pa sigurno, koliko priča s detetom i gdje odrasta, da ima jako bitan faktor za budućnost njegovog života, ali nije u 100% slučajeva tako. Tako da, generalno opet ovde šta god da ne znam, desi se, nekoga ću naći, nekoga ću sresti, poznam, znaš, tamo sam stranac i koji, znaš. I uvijek ćeš biti stranac, koliko god ima i papire i sve, ovaj. Tako je, ali ovaj, generalno odlučio sam se za ovde. Repka, bio si i kroz mlađe kategorije, ali tako nešto je bilo juniori, ono, da, ili ona mlada, kako beš, šta je to? To je bilo ono do 20 do 22 godine. Ja mislim da je bilo svetsko prvenstvo do 22, kad smo bili treći u Australiji, i sledeće godine smo bili isto dal do 20 ili tako godina, u Trapaniju bili prvaci. Kako je bilo ta, ajde kažemo, selekcija? Ko je bio sve tu? Ko je bio s tobom u toj generaciji? U Australiji su bili Lukovski, Čubrilo, Glintić, Aleksandar, bio je Basarić Dragan, bio je ko je još tu bio, ajde da kažem tu, zaboravit ću sigurno nekoga, znaš, ja sam bio, ne znam, Darko Ruso je vodio tu reprezentaciju. Obe godine ili samo Australiju? Ne, samo svetsko, znaš, Australiju, gde smo imali smo i mediteranske smo igre i ovaj, išli tad, pa smo onda vezali Australiju, znaš, gde smo došli, to je isto užas bilo, mi smo došli dva dana pre početak priprema. Pre početak prvenstva. Mi nismo znali gde bijemo, bre. U Australiju ste došli. U Australiju dva dana. Ovi a putovali ste vidjela, koliko do dole? 24, 18 plus 6. Ja mislim da je let traju. Ili tako nešto, nekako bi ne, ni u životu nisam, kao na mesec da sam išao. Svi mi i direkt iz aviona na, znači jeli smo, ostavili torbe i na kondicioni trening. Da, i to je bilo se, dobro. Što bi se reklo da izbacite ove mlečne kiseline. I to i da se, pošto smo došli dva dana, ljudi misle da nećemo doći, ja mislim da smo mi hotelo, svi su došli Litvanci s nekog turnira, pravo iz Španije, 10 ili 7 dana, svi su došli rani, mi smo dva dana kuda u Barajevo idemo. I ovaj, ja, i tu, sećam se, prva utakmica, u 12 je bio, 12 smo igrali. Ma mi niko celu noć nije spavao, tek ujutro kad nas ovi bude, mi nama spava. Jedva mi to prođemo nekako, Novi Zeland dobijemo u zadnjoj sekundi. Ja mislim da bi to najveća bruka bila da smo izgubili. Tad Novi Zeland, pričam ti 96-7, znaš, ne Novi Zeland, ovaj sad. Znači u zadnjoj sekundi smo dobili Novi Zeland i nekako se tu dođemo sebi i posle te utakmice izgubili Ameriku, Puerto Rico, tako smo neke dve utakmice izgubili, jedva smo se spasili i budemo treći na svijetu, sa Argentinu dobijemo, sa Ginobilijem koji je tad nije ni igro toliko, znaš. Tako da, ali znaš, bio Oberto, bili su još neki ovaj, igrači posle koji nisu toliko bili ovaj, zvučni. I sledeće godine bude za pokojni Poli Bojanić nas je vodio, budemo ovaj Jarić, Rakočević, ja, Milojević, Varda, Vlada Vidačić, Dozet. Eto, nekoga ću, znaš, i preskočiti i ovako iz glave ko, sa slike ovaj, koju imam tu ovaj, ja tu se sećam Načve i mislim da je bio Steva ili tako nešto ovaj, a Jovo Stanojević je bio, tako da smo isto bila dominacija, mislim da smo samo od Nemaca u grupi, ali smo bili prvi, znaš. I onda u finalu sa Slovenijom, da smo isto bilo dominantni, 10 do 15 razlike smo dobili na kraju i onda dolazimo u A selekciju, ali u obe selekcije je bila sujeta, kao i u svakoj, u prvoj, ne znam, Lukovski, Štjepa je bio, da. Štjepa bilo, ko će biti više poena, da, onda u ovoj, ne znam, Igor i Marko, koji su,
ajde da kažu, od pionira vodili to neko rivalstvo, znaš. Od malih nogu. Da, rivalstvo i tako, tako da samo u ovoj, u Turskoj nismo imali tako neku, bar nije se pokazivala. A opet su bili zajedno, tako beš? Nisu, nisu, nisu. U Turskoj bio samo, samo Rakočević. Sa selekcija? Ne, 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 bio Jarić, obojci su bili, ali Jarić da. Igrao, izvini, izvini. Ali je Jarić, Jarić više igrao, da. Čekaj, ja selekcija Turska, poziv od, od Pešića. Pa to je bilo nešto isto u životu fascinantno, znaš, da, da. Neke smjene generacije gdje je po meni ovaj, onako postojala sumnja da li možemo nešto da, ovdje, da napravimo sa takim igračima. Nekako nije bilo oficijalno, ali je u vazduhu, znaš, bilo i ma to je bilo, ja, ja tebi ne mogu opisati koji je to naboj bio, taj trening i to, to je bilo kao finale svjetskog prvenstva, svaki trening, doduše ja sam bio sa strane i gledao, to je, to je, svaki trening je bio kao finale, ne znam, evropsko, to je pucalo, to je tako bilo, taka energija je bila, taka požrtovanost, da ja to nikad posle nisam doživio. Čak pričao sam negdje da, da, da dođeš u slačionicu, naš pred utakmicu uopšte ti ne treba zagrijavanje koliko je naboj bio. Znači ti si, ti si u slačionici, počneš zdojiti, razumiješ, na sastanku. I tebi uopšte zagrijavanje ne treba, ti si mogu odmah, odmah da igraš koliko je to pobednički taj mentalitet, koliko je fokus bio, koliko je na kraju rezultat je sam taj pokazao ovaj, ja, da je, da je, da je tako i bilo. Ja tebi ne mogu pisati. To je pobednički taj mentalitet, to posle nikad nisam. I žao mi što nikad neću više vjerovatno ni, ni, ni da osetim. A reci mi, kako je bilo sa svim tim igračima? To je ozbiljan, ovaj, talentovan broj ljudi na, na, na malo mesto. Ma to je bilo. Bila i dobra i hemija ovaj, između nas. Stvarno nikog nije, ovaj, a, nisam, nisam bar ja osjetio tu da je neko odskako, da je svak shvatio svoju ulogu u timu. Ja sećam, ušao sam protiv Estonije, ja mislim Estonije ili tako, ne, na 50 razlike sam ušao, ja sam igrao kao da je, da, kao da vode pola koša. Znači, toliko si odgovornost imao. Ok, bilo je to sve posle na to bombardavanja, posle svih onih stvari koje su se dešavale i sve, to je bio i takav naboj, ali pored toga, to su stvarno bili šampioni, svaki, svaki igrač je bio nešto posebno, znao koja mu je uloga i ovaj, to je radio, tako da, da je to jedno veliko iskustvo i da je jedno velika, veliko iskustvo u životu što sam proveo tako vrijeme sa takvim ljudima igračima. Kako je bilo sa, sa Karijem u tom periodu? Pa dobro, mislim da, da, da Kari nije u takoj atmosferi gdje je ovaj, a, koji je naravno i on dio toga bio, je bilo, mislim, lako i, i, i voditi, jer kad sva, svi znaju na kom je, na kom su levelu u timu, ovaj, a, to je onda mnogo lako, lakše i voditi, tako da ovaj, a, i njegova zasluga je bila velika što je to naravno napravljeno, ali samih igrača i mentalnog sklopa tih igrača koji nije bilo sujete, bar je nije se osjećala u, ili možda bilo, ali je bilo pod nečim, pod nekim velom ovaj, a, koji nije dao da, da izađe tu na vidjelo. A bilo je sigurno... Pa sigurno, ovaj, je, sigurno je bilo, znaš. Bilo je kandidata za to? Pa uvijek je tako, znaš, uvijek neko po našem mentalitetu je to tako, znaš. A je li to godina beše ono kad je bilo splavovi, kad, kad su se pa pisali? Pa tako, tako je, tako je, kad je bilo... Niko nije u hotelu spavao. Prozivki tu. Pa ajde kažeš, bilo jeste, izlazilo se, ali vjeruj mi, to je ujutro na treningu je bilo kao da, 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 da su svi spavali cijelu noć u sobama i to, to nije imalo, verujem, nikakve razlike na, na, na trčanju. Bili smo u Njemačkoj na pripremama u nekoj planini, pa to je bilo pakao trčanje od, od zalaganja, od trening ujutru, popodne, ma, svi su bili na 100%. Znači, ili kad ti kažeš da je bio pakao, onda stvarno... Ovaj... Stvarno je bilo, bilo to trčanje ovaj, i pripremni period je bio jako težak i
nije za izdržati, bili smo u nekom hotelu u Njemačkoj, nigdje ništa nije bilo okolo, znaš, tako da ovaj, neka banja je bila, tako da da je ovaj i taj dio teži, što je bilo jako dobro jer smo se tu onako združili i ovaj, napravili neku energiju i do samog kraja i dan danas kad se vidimo svako se onako ispričamo i ovaj i pozdravimo i lepo sećamo se lepo tih vremena. S kim si delio sobe ti tad u tom momentu? Ja sam bio najmlađi tad, izvini. Nije Rakac i Rakac i Jari su bili mlađi. Aha, da. Milo i ja posle da je 78. On su 78. Ja mislim 78. Da, ili 9. 78. 9. A Deki i ja smo bili u sobi. I na evropskom od četvrtfinala do Istanbulu smo bili delili ono vrata, tamo su bili Jarić i Gurović. Da, Jarić i Gurović, tako da smo ono, znaš, vrata su nas delili od sobe, tako da je ovaj da je bilo dobro, ali sa Dekim Milovićem sam bio timer celo vreme. U većini slučajeva. Bili smo na nekim turnirima i tamo, da li sam možda nekog drugog zakačio dan, dva, ali većinom sam s njim bio. Pa dobro, to je ono, da znali ste se i od pre. Pa da, bilo i prijatelji je, da. Smo i ovaj, i od detinjstva, do reprezentacije, od te, da kažeš, kad nas je Poli pokojni vodio, tu smo bili ovaj, cimeri isto, i drugovi cimeri, i ovaj, od tada da se onako baš bolje poznajemo i eto, baš mi je drago da mu je ruki sezona i u NBA da je uzao prsten. Fantastično. Pa, vidi, da je neko pisao, ja mislim da je on sam pisao, da ne bi pa bilo ne jedan pisao. Pa ne bi sigurno, ovako, nije se nadao svemu tome, ni kad je odlazio i sve, i govorio sam, vidit ćeš da će na kraju ispasti dobro, jer mora, zaslužio si, samo te na neko iskušenje stavlja ovaj odozgo i na kraju je ispalo onako kako je trebalo, ne znajući šta će da mu se desi, nego generalno milion puta u životu sam prošao takve stvari kad je neko posvećen poslu, kad je, daje sve od sebe i sve i ne dobija odma to što treba da dobije, nego će dobiti tamo kad se najmanje nada i onoliko koliko treba. Tako i više je. Od onog što treba. Pa to je skoro, sad to sam čuo, ja mislim od glumca jednog, negde se vrti po mrežama, jer ti kad tražiš nešto od Boga, on ti ne daje u tom momentu, nego daje ti kad je vreme, kad on misle da... Pa tako je, moraš, ja sad svima pričam, moraš da ideš prema nečemu, da imaš želju, da imaš višu želju od ostalih, znaš, da više radiš od ostalih, da želiš da... I to će biti to jako teško, znaš, neće to odmah dati rezultata, znaš. To je jako teško i te padove i to sve izdržati i sve, ali tamo negdje neki deseti korak znaš da li je zvao ga Bog, priroda, kako god hoćeš, energije kako god hoćeš, ali ima neki taj deseti korak gdje će te čekati, ali moraš da daješ više nego ostali. Možeš daješ više i možeš psihički budeš spreman da prođeš tako sve to. Tako je, da će da bude i padova, da će da bude žestokih onako situacija gdje ćeš htjeti možda i da odustaneš i sve to, ali neki krajnji cilj, moraš da ideš ka nečemu, nemoj da ti po meni svaki dan ti jedan trening odradiš, ta želja ide jedan korak naprijed, ti drugi trening, ta želja ode opet korak naprijed, ali daj uradi nešto u međuvremenu da budeš mnogo bliži, pa ćeš u nekom 10. 20. koraku stići svoju želju. I to je koliko godina imam i pričam i sa ljudima vezanom za to, svakome je to tako bilo i naravno krenuo se to, radiš to zato što voliš, a ne iz nekih finansijskih pobuda. A jesi misle, kad si spominjao odustanje, je li tebi padalo nekad na pamet da odustaneš od, s obzirom kako si i detinjstvo i rat i sve kako si, je li pa, bilo momenta bilo nekada je, si rekao je, bilo je a u momenta gdje sam otpadao iz spiska reprezentacije neke, sad ne mogu da setim, to je bilo nešto u Aranđelovcu ili tako nešto, pa sam bio tamo i otpao sam ko 13. razočaran, da, 12. nisam bio u 12. 13. sam bio sam jako razočaran, ali znači opet od odlaska do od
od Aranđelovca do Novog Sada, tad sam bio u Novom Sadu, sam već prelomio da čim dođem moram otići u salu. I otišao sam i u Spence uzo loptu, sam šutirao, onda u momentima isto, ne znam, ajde, ljubavnih krahova, svakoga emotivnih, sve sam lečio to u sali, odlazio trenirao. Čak kad sam otišao u Ostende, posle određenog vremena sam nedeljom ujutru, nisam imao ključ od sale, nego je čovjek dolazio da čisti salu. Ja sam ga pitao kad dolazi, znaš, jer posle je žurka, znaš kako je na tamo, da, ostaju ljudi, imaš VIP gdje moraš da se družiš posle utakmice sa ljudima, sve to, jer dosta zavisi budžet od karata. I od, ne znam, posle toga prodanih, ne znam, hrane, piva, pića, piva, svega već, da. Toga, a ti si dio tog nekog šova i ti moraš da si tamo da se družiš sa ljudima, da pričaš, da si dio toga, jer oni plaćaju da te gledaju. I onda sam zamolio, Valer se zvao, čovjek koji čisti halu, i pitam kad si ti ujutru tu. On je govorio u pola osam je bio, znaš. Ja sam u osam bio, odradim dok on očisti salu trening i opet idem nedeljom ujutru, gdje ovi nisu mogli da veruju da neko posle utakmice uveče dođe da radi trening. Ok, to su mi godine bile kad sam malo bio iskusni, počeo sam imao sam porodicu i onda sam više fokusiran bio na karijeru, razumiješ. I onda sam maltene da ponedeljak, zadnju moju godinu karijere, sam tri puta dnevno trenirao, znači išao sam šut, ne teretana, pa ide šut, znaš kako ide to, pa sam onda odlazio sam tako zagrijen u auto, uzim šuškavac, sve, idem na stadion, trčim i onda se vratim kući i uveče trening, tako da sam pričaš o 37. godine, 37. godine, tako da sam jer sam počeo da poznajem dobro svoje telo i da u ponedeljkom, a onda smo imao sam i takvu ulogu da sam dopunjavao, na primjer kad je neko povrijeđen, kad je po pozicijama, da sam igrao 2, 3, 4 i 5 sam igrao, tako da znaš, onda nekad su svi zdravi pa samo sa strane trčim, razumiješ, ovim momcima sad što igraju u belgijskoj reprezentaciji dosta je i mojih saigrača bilo, znaš, tako da da sam čuvao, ja sam trenirao dosta i što sam bio stariji znao sam da moram više da treniram i nije mi bilo teško, imao, ajde kažeš, porodu sam osnovao, bio mi je fokus samo za počeo da me bude fokus samo karijere i to ono, pre pa hoćeš da izađeš, hoćeš da, znaš, dođeš u Beograd, malo si željen izlaska, prijatelja i svega, ali taj dio neki od 30 pa nadalje sam bio toliko fokusiran na karijeru da je to, eto, u 37. sam ponedeljkom tri puta dnevno, znači sve sam to odradio i onda odem sam da trčim divonice na stadionu, samo uzmem štopericu pa trčim i imao sam uslove, hvala Bogu. Svaka čast. Vidiš, u to 37. to je stvarno... Pa slušaj, to me i ostavilo gore, znaš, 9 godina i ja su vidjeli da sam radnik, da na kraju krajeva nisam ja ne znam koliko talentovan bio za košarku, koliko kad sam u fulu na 100% dajem određene rezultate, tako da sam to shvatio i to mi je nekako, posle te budućnosti sam se zarazio tim da obožavam, da sam spreman, znaš, da izađeš na teren, ja i danas pričam, ljudi, vi ne možete da veruješ, osjećaj kad izađeš na teren i počne da ti teren mali izgleda, znaš, da je kratko, da je kratak, razumeš, to je osjećaj fenomenalan, znaš, da ne možeš da se umoriš, to rekao, to ne možete da vjerujete kakav je, koliko se čovjek osjeća moćno i koliko si dominantan i koliko to ide i samopouzdanje kad izađeš i kažeš ko da je teren mali, razumeš. To je neki osjećaj koji sam najviše volio da imam i najviše sam tada i davao sebe košarci. Carski. Pa evo sad vidiš, to je isto jedna mnogo dobra stvar, to si sve ispričao, ali ujedno da je neki savjet za mlade kako... Pa morate, mislim, u svakom poslu moraš da ideš mnogo više. Ne možeš da odradiš trening i
završiš trening, izađeš i više ne pomisliš na košarku. Znaš. Koliko puta sam se budio noću, znaš, ono, spavaš i u jednom momentu samo se, znaš, probudiš je neka situacija, trebao sam to da uradim, ne znam, trebao sam, nisam trebao ispod bloka, nego iznad, znaš, on, trebao sam u toj akciji to, znaš, onda milion stvari i 24 sata se bio u stvari u tome, znaš, koliko si davao u stvari sebi plus trening i nemoguće da ne uspije, znači moraš mnogo više da daješ sebe u bilo čime se baviš nego nekak tvoja konkurencija. Ja sam obožavao da vidim na primjer nekoga koji je gore Amerikanca koji ode s treninga, znaš ono, uzme flašu svoju pošto njima je voda kao, znaš ono, ne znam, kao $100, znaš ono, znaš da ostane neka voda, oni uzmu. I ja obožavam da ga vidim da ode s treninga, a ja ostanem još sat vremena, razumiješ, radim nešto. I ja znam da ću tu konkurenciju da vremenom, razumiješ, ovaj, i ako mu ja sedim na klupi ili ako sam prvi, znam da ome, ili ću ja njega prestići, ili on nikad mene neće prestići, razumiješ. To mi nekako sam obožavao da radim više od moje konkurencije i znao sam da će mi ovaj, a, to u nekim daljim koracima mnogo više doneti. Savršen savjet za mlade, sad je samo do njih ovaj, da ako mislim treba da žele i da mogu to. I da se ne očekuje odma rezultat, to je nemoguće, taj rezultat stavljaće te na, ajde kažeš, ne mogu da kažem posao, ali to čime se baviš, na velike iskušenje u tom i da odustaneš i da staneš i da sve, ali neki krajnji cilj ćeš da ostvariš i mislim da je to u svakom poslu, da li je košarka, da li je bilo koji posao na svijetu, onda tako ako radiš da ćeš uspjeti. Što nije ni malo lako. Da, mislim, ili do bilo kojeg ovaj, cilja je teško stići. A, tako je. Ovaj, to je baš bio ovako malo... Pa turbulentan je, znaš, ovaj, kao i život generalno. E, jasno. Ovde me sad zanima jedna stvar. Ti si veliki navijač Partizana, tamo si njihova legenda, ljubimac. Kako gledaš sad, evo, posle ne znam koliko godina Euroliga i jedni i drugi? Pa nekako odlaskom u inostranstvo, znaš, tamo nema Zvezda Partizan, tamo odeš u diskoteku, na jednom mjestu su ovi Afrikanci, na drugom su, razumiješ, grupisano je nekako i onda smo mi nekako Srbi, tamo su, ne znam, Bosanci, ovde su Hrvati, ovde su Afrikanci, Čečeni, Ukrajinci, Rusi, sve je to tako bilo. Kao i ovde kad odeš na splav, pa ne znam, Karaburma, Dorčoli, tako se i dili tamo. Ovaj, volio bih da bude uspjeh, da oba tima imaju uspjeh i mislim da će to i da se desi, da je to generalno za Srbiju dobro, za zemlju, za sve, da i jedni i drugi imaju rezultate, da uvijek bi više volio Partizan da ima za nijansu bolji, ali zašto ne bi, nisam baš u tom fazonu da se neki drugi ugasi ili tako nešto. Mislim da mi kao zemlja, kao, ne znam, treneri koji su tamo, Vlada Jovanović koji je došao u Zvezdu kao mladi trener, da bi opet trebao da Srbija dobije nekog novog trenera, da ne gledamo to sad sve kroz Zvezdu i Partizan, da uvijek postoji rivalitet, ali da ovaj, gledamo mnogo veću korist iz tih ista dva kluba nego međusobno ugnjetavanje i spletkarenje, tako da ne bukvalno spletkarenje, ali tako neke stvari koje su trenutno u manjoj mjeri nego pre, ali opet prisutne prisutne u našim životima. Po ovom rosteru, sad što su oni koje imaju, jel imaš možda nešto da predvideš, šta možda da očekujemo neki domet njihov? Moje neko mišljenje da će Zvijezdi sigurno Kalinić mnogo nedostaje, da i prošle godine mnogo toga dolazi uz apsolutnu zaslugu svih drugih igrača i trenera i svega, da ne podcjenjujem, ali Kalinić je po meni, ne kažem da je sad to i tako, ali je mnogo donosio Zvezdi i da donosi mnogo toga danas i reprezentaciji uz sve ostale, ne podcjenjujem ni Jokića koje je
ne znam, gledajući njega, toliko užimam u košarci, prvenstveno što je Srbin, što je ovaj, što je dvije godine najbolji igrač NBA, što je Vasa tu gdje jeste, što imamo i igrače i sve, možda najbolja dva igrača po nekim titulama trenutno u reprezentaciji su njih dvojica do sada. Ovaj, ali, a ima si prilike, izvini, da treniraš jednog i drugog, ali tako? Nisam ja bio u Megi, kad sam, u... ja sam došao posle. A, znaš. Okay. Ali ovaj, to je nešto što mi je onako ostalo u životu od baš upečatljivo i da taj Kalinić mnogo doprinosi u nekoj stabilnosti odbranbenoj i koheziji ovaj, i preklapanju mnogih pozicija, ovaj, jako bitan faktor prošle godine. Ali ovaj, ove godine je bez njega Zvezda, Partizan je se pojačao koliko se pojačao i sigurno će biti zanimljivo i jedva čekam pravo da ti kažem da se da evropsko se završi na najbolji mogući način po nas, nadam se, i da počne ta sezona da vidimo šta i Zvezda i Partizan. Kako viš evropsko prvenstvo za sada? Ja sam, moj opet lični stav, da i ja sam u životu uvijek ovaj, više očekujem od života nego što možda su neke realnosti i sve to, ali mislim da smo zaslužili posle svih ovih godina da nam se poklopilo sve i da ćemo, kao i ja mislim svaki žitelj ove zemlje Srbije, da očekuje da ćemo, ne stavljam kao breme da budemo zlatni, nego bih volio da budemo zlatni, da osvojimo evropsko prvenstvo i sigurno neće biti lako, to ne kažem, ali ja sam takav, ja volim i volio bih da vidim Srbiju na prvom mjestu. Ne kao breme, ne kao nešto, nego jednostavno ja vidim, to je, čovjek koji želi to tim tamo momcima, zemlji u kojoj živi i svim građanima jasno, i žiteljima Srbije. Jasno, ovaj, baš to mi uvek očekujemo od reprezentacije najbolje, tako da uopšte... Tako, mada i, ne, i da ne bude tako, neće sigurno, ne trebamo biti razočarani, ali bih volio da budemo ovaj, zlatni i da opet u ovakvom jakoj konkurenciji ovaj, budemo ono opet dođemo na mesto gdje stvarno zaslužujemo sigurno, ovaj, bar kako se sad stvari odvijaju i kako je forma i hemija, bar vidimo da to sve funkcioniše savršeno, što im želimo da do kraja, što kaže, doguraju do kraja. Pa tako je, da znaju svi po meni ko što je ova utakmica protiv Finske pokazala, da svi znaju svoju ulogu i timu i da samo tako nastave, da budu svjesni da pored sebe imaju jako, da su svi jako dobri igrači, da pored sebe imaju dva ekstremno dobra igrača koje nema ni jedna reprezentacija i da veruju to i da budu svesni toga i sa 100% ulaskom tako u utakmicu, ja sigurno da će vam biti prvaci. Smo nešto propustili ili ima da dodamo? Ništa, da to želim im ovo, ne kao breme, znaš, ne da ispadne sad kao ja sam neko kojim stavlja, stvarno im želim ovaj, ja, tako nešto kao i ovom narodu našem. Slažem se i sa tobom sam u tim željama. Tvoji planovi za budućnost ili ima nešto da... Pa ne, mislim da radim, da se trudim, da sam posvećen onome što radim, a kad si takav, to se, što se kaže, vrata sama otvaraju. Tako da samo radi, volja, fokus i s tim će uvijek, ako bude dovoljno, nešto što ja mislim, nego ako bude generalno dovoljno, da će tu nešto da se desi, što sam čuo da je neko rekao da će neka vrata da se otvaraju sama. Divno, ja ti želim pre svega zdravlje, tebe, tvoje porodice, svu sreću u daljem radu, pa da te vidimo negde za uskoro i da predvodiš neku ekipu kao prvi trener. Hvala ti, ja ti se zahvaljujem što sam bio ovaj dio ovog
ovaj tvoje emisije, bilo mi jako prijatno, jako drago i što smo se prisjetili nekih stvari iz prošlosti, sadašnjosti i nadam se budućnosti što se tiče evropskog prvenstva. A pazi, ali mi smo se prisjetili nekih stvari, ali mnogo tek sutra ćemo se sesti, aj. Tako što smo mogli zaboraviti. Da, bilo je dosta tih stvari, ja, toliko znaš. Je, toliko je toga bilo da ne možemo... Tako ali setit će se neko drugi ovaj, od sljedećih gostiju pa će da obnovimo gradivo. Pa znaju oni svi ko ti bude da ja volim i na svoj račun da se šalu tako da slobodno možeš da ga pitaš šta god hoćeš. Odlično. Potrudit ćemo se tako i da bude. Dragi gledalci, bio je Vesa Petrović. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Vidimo se sljedeće srede. Svako dobro.